Vrhunci. Samo za odrasle. Porodica Dik. Ovo je priča o dvoje zaposlenih ljudi. Dvoje ljudi sa veoma, veoma važnim poslovima. Dvoje veoma, veoma važnih ljudi sa dva veoma, veoma važna posla koji su se venčali i dobili dete. Upoznajte Jamesa i Vinnie Dik. Savršeni par. Ili bar u njihovim glavama savršeni par. Žive u petosobnom stanu na Upper West Side-u. Diplomirali su na dva koleđa iz Ivy League. One na Harvardu, a one na Smithu. Vinnie ima 37 godina. James ima 42. U njihovim glavama to je savršena razlika u godinama između muškarca i žene. U braku su skoro 7 godina. Njihovi životi se vrte oko njihovih poslova i njihovog deteta. Oni vole da rade. Posao ih zaokuplja i čini ih neurotičnim. Posao ih razdvaja od drugih ljudi. Njihovi poslovi, bar u njihovim glavama, čine da se osjećaju superiornima. Oni su novinari, ozbiljni novinari. Vinnie piše kolumnu koja se bavi politikom i stilom. Jel to oksimoron, pitao je James, kada mu je ispričala za taj posao. Za jedan veliki informativni magazin. James je veoma poznat i visoko poštovan novinar. On piše tekstove od 5 do 10 hiljada reči za novine kao što su nedeljni Times magazin, The New Republic i The New Yorker. James i Vinnie slažu se skoro u svemu. Imaju veoma isključiva mišljenja. Nešto nije u redu sa ljudima koji nemaju inteligentno i informisano mišljenje o stvarima, rekla je Vinnie Jamesu kada su se prvi put upoznali na žurci u stanu na Upper West Side-u. Svi na toj žurci su bili u novinskom biznisu i imali su manje od 35 godina. Većina žena kao Vinnie radila je u ženskim časopisima, a to je nešto što Vinnie sada uopšte ne pominje. James je upravo dobio nagradu ASME za tekst o pecanju na mamce. Svi su znali ko je on. Bio je visoki mršav sa kovrđavom plavom kosom i naočarima. Još uvek je visoki mršav, ali fali mu veći deo kose. Devojke su bile svuda oko njega. Evo nekolicine stvari oko kojih su se slagali. Mrzeli su sve one koji nisu kao oni. Mrzeli su sve bogate i uspešne i o kojima se piše u novinama, a posebno Donalda Trumpa. Mrzeli su trendi ljude i stvari, iako je James upravo kupio par Dolce i Gabbana naočare za sunce. Mrzeli su televiziju, visoko budžetne filmove, sve komercijalne loše napisane knjige na The New York Times listi bestsellera i sve ljude koji ih čitaju. Restorane brze hrane, oružje, republikance, neonacističke omladinske grupacije, religiozne desničarske grupe koje su protiv abortusa, manekene, modne urednike, mast na goveđem mesu, male piskave pse i ljude koji ih imaju. Mrzeli su ljude koji se drogiraju. Mrze ljude koji previše piju, ukoliko to nije neki od njihovih prijatelja, na koga bi se posle gorko žalili. Mrze Hamptone, ali ipak tamo iznajmljuju kuću na ostrvu Shelter, jer to stalno su se podsjećali, zapravo i nisu Hamptoni. Verovali su u sirotinju. Oni ne poznaju nikoga koja je siromašan osim svoje dadilje i jamajčanke, koja i nije baš siromašna. Veruju u pisce crnce. Poznaju dvoje, a Vinnie se trudi da se sprijatelje i sa trećim, koga je upoznala na nekoj konvenciji. Mrze muziku, a posebno MTV. Ali Vinnie ponekad gleda gde su oni sada na VH1, posebno u slučaju da je narečeni umetnik sada narkoman ili alkoholičar. Misle da je moda idiotarija, ali se potajno identifikuju s ljudima iz reklame za The Wars. Misle da je berza prevara, ali James ipak investira 10.000 godišnje i proverava svoje akcije svakog jutra na internetu.
Mrze poslovne ljude koji se bave internetom, koji su iznenada zaradili stotine miliona dolara, ali Vini potajno želi da James ode na internet i nekako zaradi stotine miliona dolara. Ona bi želela da je on uspešniji, mnogo uspešniji. Mrze ono u što se pretvara svet. Ne veruju u švercovanje. Veruju u žene pisce sve dok žene ne postanu previše uspešne ili dobiju previše pažnje ili počnu da pišu o stvarima koje dikovi ne odobravaju, kao seks, na primjer, ukoliko to nije lezbejski seks. James, koji se potajno boji homoseksualaca, boji se da je i on možda to, jer je potajno fasciniran i svojim i Vininim čmarom. Kaže da je feminista, ali uvek potcenjuje žene koje nisu kao Vini, uključujući i njenu sestru. Žene koje nisu ozbiljne, koje nemaju decu, koje nisu udate. Vini bukvalno pozli kada spazi ženu koju smatra droljom, ili još gore, kurvom. Dikovi ne poznaju ljude koji odlaze u klubove ili ostaju do kasno ili upražnjavaju seks, osim Vinine sestre. Ljudi koji ostaju do kasno po definiciji ne mogu biti ozbiljni. Dikovima treba ceo dan da završe poslove, a često i dobar deo večeri. Do tada budu toliko iscrpljeni da mogu samo da odu kući, večeraju nešto što je skuvala Jamajčanka i odu na spavanje. Vini mora da ustane u 6 da bi bila sa svojim detetom i išla na trčanje. Dete ima 4 godine. Vini se nada da će dete uskoro moći da trči sa njom. Kod kuće su opušteni i superiorni, a ponekad kada ne rade sede u čupavim flanelskim pidžamama sa svojim detetom. Vini i dete nose papuče u obliku životinja, a Vini se pravi kao da njena stopala u papučama životinjama razgovaraju jedna sa drugom. Dete je slatko i srećno, divno dete koje se nikada ne žali. Često se uvlači u krevet sa Vini i kaže: "Mamice, volim te." Uči da čita. Vini i James znaju da je genija. Ali on je pravi dečak. Vini stalno govori svojim prijateljicama, koje su kao i onda dobro prilagođene i zarađuju preko 150.000 dolara godišnje i također imaju jedno ili dvoje dece. Vini se uvek šokira kada to kaže. Malo se boji toga zato što ne voli da prizna da su muškarci i žene različiti. Ako su muškarci i žene različiti, pa gde je ona u toj priči? Vini veruje, ne, zna da je isto toliko pametna koliko i James, iako nije sigurna da li će on to ikada priznati, i isto toliko dobar novinar i pisac. Često pomisli da je čak i bolja od njega, u svakom smislu, ne samo u novinarstvu. Ali on, zato što je muškarac, dobija bolje prilike. Jamesov i njen stil pisanja koji je pokupila od Jamesa, koji ga je pokupio od ostalih pisaca njegovog kova, nije teško prokljuvila kada je shvatila motivaciju. Isto važi i za njihov stil razgovora, pseudointelektualni i očajno pametni u isto vreme. Kaži mi da sam pametna ili ću te povrediti. Vini je duboko ogorčena i James je duboko ogorčen, ali o tome nikada ne razgovaraju. James se boji. James se boji svog posla. Svaki put kada završi neki tekst, on se boji da neće dobiti drugi. Kada dobije drugu temu, uvek je dobije, ali to nema veze, boji se da neće uspeti da završi u roku. Kada završi u roku, boji se da sa njegovom uredniku ili urednici u mračnim kancelarijama redakcije uvek ima urednika bez lica koji vrebaju, neće dopasti tekst. Kada im se dopadne tekst, on se boji da neće biti objavljen. Kada bude objavljen, boji se da ga niko neće pročitati ni pričati o njemu i da će sav njegov trud biti za džabe. Ako ljudi ipak pričaju o njemu, a ne pričaju uvek, pa se boji da nije dovoljno dobar novinar, boji se da to neće uspeti da izvede. James se boji interneta. Potajno želi da ga nikad nisu izmislili. Plaši ga to što ga pre 10 godina nije bilo. Svaki put kada pošalje e-mail, a čini se da ovih dana provodi mnogo više vremena šaljući e-mailove, a manje vremena radeći, ali zar to ne rade i svi ostali? Boji se da će otići pogrešnim ljudima.
Kada ga dobiju ljudi kojima je bio namenjen, boji se da će ga oni poslati pogrešnim ljudima. James zna da treba da šalje kratke, precizne e-mailove, ali nešto mu se dogodi kad god se uloguje. Osjeća se ljutito i superiorno, osjeća se frustrirano, zna da je pametniji od većine ljudi na internetu. Želi da to i oni znaju, a boji se da ne znaju. Ubeđen je da ga špijuni sa interneta posmatraju. Zna da će mu broj kreditne kartice biti ukraden. Zna da će jednog dana, verovatno uskoro, sve prave knjige i časopisi biti zamenjeni internet knjigama i časopisima. Pravi se zajedno sa svojim prijateljima da se to neće dogoditi. Internet knjige i časopisi biće samo dodatak onome što postoji. On zna da neće. On zna da će ga to verovatno ostaviti bez posla. Ali najviše od svega James se boji svoje žene, Vini. Vini deluje kao da se ničega ne boji, a to njega plaši. Kada bi Vini trebalo da je uplašena, kada ima nemoguć rok, ili ne može da natera ljude da sarađuju u intervjuima, ili ne misli da dobija zadatke i teme koje želi, ona se razbesni. Zove ljude i urla. Šalje e-mailove. Provodi veći deo svog vremena za kompjuterom. Ponosi se svojim e-mailovima. Oni su pitki i vispreni za razliku od Jamesovih koji su rasplinuti, surovi i previše introspektivni. Vini ga sada ponekad optužuje da je preterano opširan. Ona maršira u kancelarije svojih urednika i dobija siktave napade besa. Nadam se da ne implicirate da moj rad nije dovoljno dobar, kaže im ona pretećim tonom, jer već sam za vas uradila milijardu stvari i oni su vam bili dovoljno dobri. Pa, ako nećete da mi date taj zadatak, a onda stane i nikad ne izgovara reči seksualna diskriminacija. Svi se pomalo boje Vini, a James se boji da jednoga dana neće dobiti zadatak ili da će je otpustiti. Ali ga ona uvek dobije. Onda na večerama, naš salon, tako to zovu, koje Vini i James organizuju u svom stanu svakog drugog utorka uveče, pozivaju druge ozbiljne novinare i pričaju o političkim implikacijama svega. Od zaštite na mobilnim telefonima do slavnih ličnosti sa telohraniteljima, do onoga što se dešava novinarima koji napuštaju prave časopise i odlaze na internet. Danas svako može da piše. U tome je problem. Nema smisla biti pisac kada to danas svi mogu da rade, reče James. Vini će obično početi da priča o tekstu na kome u tom trenutku radi. Svi će sedeti u dnevnoj sobi sa najskupljim tanjirima na krilima i ješće zelenu salatu sa dijetalnim sosom i belim mesom bez kožice, a možda i malo pirinča. Nijedna od žena iz te grupe nije dobra kuvarica, niti mnogo mare za hranu. Popiće malo belog vina. Niko koga poznaju više ne pije jaka alkoholna pića. A onda će Vini reći nešto kao: želim da znam šta vi svi mislite o nasilju među omladinom. O tome pišem ove nedelje. Kada je počela to da radi pre par godina, James je pomislio da je to na neki način slatko. Ali sada se iznervira iako to nikada ne pokazuje. Zašto stalno pita sve ostale šta misle? Zar nema svoje sobstvene misli? I onda se osvrće po sobi da vidi da li još neki muškarac ili muž misli isto tako. Ne može da proceni. Nikada ne može da proceni. Često poželi da pitate druge muževe šta misle o svojim ženama. Da li se i oni boje? Da li ih mrze? Da li ikada zamišljaju kako bacaju svoje žene na krevet, cepaju im gaćice i zabijaju im ga u bulju? James je u početku pokušao tako nešto sa Vini, ali mu je ona udarila šamar i posle toga sa njim nije htjela da priča 3 dana. Ponekad James misli da se Vini boji da će on ostaviti nju, ali ona nikada ne kaže da se bojim. Umjesto toga kaže nešto kao: u braku smo već 7 godina i imamo dete. Dobila bih polovinu svega, znaš, kada bismo se razveli. Tebi bi bilo veoma teško da živiš od polovine onoga što imamo i tvog dohotka umanjenog za alimentaciju. Ono što Vini ne zna je da se James više boji da će ona ostaviti njega, zato što je u pravu. Bilo bi mu nemoguće da živi bez njenog dohotka,
a i ne bi želeo da ostavi svog dečaka. James pokušava da ne razmišlja o tome previše, jer kad razmišlja, ne osjeća se kao muškarac u toj vezi. Kada se ne osjeća kao muškarac, pita sebe ono što bi ga pitala Vini kada bi znala da se tako osjeća. I šta uopšte znači osjećati se kao muškarac? Kako se to muškarac osjeća? A pošto on nikada nije umeo da izgovori ta pitanja, morao bi da se složi sa Vini da je čak i razmišljanje na takav način pase. Vini je ispričala Jamesu priču na drugom sudaru. Tokom 70-ih je pušila marihuanu sa 14 godina. Dečacima je dozvoljavala da je pipaju sa 16, a nevinost je izgubila sa 17 u leto sa komšinim klincem koji je imao 18 i bio veoma zgodan. Godinama se palila na njega, ali on nikada nije primećivao do noći kada je osjetio da će mu dozvoliti da vodi ljubav s njom. Vini taj deo nije ispričala Jamesu. Pošto je svršio, dovezao joj je kući. Uradili su to u podrumu kuće njegovih roditelja u kome je on namestio dušek. Nije bio impresioniran time što ona odlazi na Smith u jesen i nije ga bilo briga što je bila treća po uspehu u svojoj generaciji, što je moglo da se toleriše samo zato što su dve osobe ispred nje bili dečaci. Shvatila je da u određenim situacijama dostignuće i inteligencija nisu garancija da se sa tobom neće loše postupati i zaklela se da se više nikada neće zateći u takvoj situaciji. Nailazi Vinin rođendan i James se boji. Zlo. Vini ima sestru i brata. Svi vole Vininog brata. On je diplomirao na UCLA filmskoj školi i upravo je završio snimanje važnog dokumentarca o robovima adolescentima u Kini. Prodao ga je Learning kanalu. Za njega niko ne brine. Svi se brinu za Vininu sestru Ivi. A Vini je ponekad zove Evil. Napomena. Evil, evil. Engleski zlo, igra reči, kraj napomene. Ona je dve godine mlađa od Vini. Pre 8 godina Ivi je morala da ode u rehabilitacioni centar. Od tada menja mišljenje o tome što želi da radi svakih 6 meseci. Glumica, pejzažni arhitekta, pevačica, agent za nekretnine, pisac, režiser, modni kreator. A sada hoće da bude novinar, kao Vini. Prethodne nedelje Ivi se pojavila na veoma značajnoj, veoma ozbiljnoj žurci za novinare koji je upravo napisao knjigu o jednom desničarskom političaru. Pisao je za New York Times i izdavao knjigu na svakih 5 godina. Knjige su mu uvek dobijale povoljne kritike u The New York Times Book Review. Vini je htela da takav bude i James. Ivina bluza je bila previše otkopčana i videle su joj se grudi. Bila je prilično ravna kao i Vini, ali su pre nekoliko godina njene grudi misteriozno porasle. Vini misli da je stavila silikone, ali nikada nisu pričali o tome. Ivi je odmah prišla važnom novinaru i zarobila ga razgovorom, tako da niko drugi nije mogao da priča sa njom. Druge žene su se pušile od besa. Stajale su oko švedskog stola i žvakale mlade šargarepice. Prevrtale su očima i mrko gledale Ivi. Ali nisu mogle da se pobrinu za nju kao što bi obično uradile, zato što je bila Vinina sestra. Sljedećeg dana Vini je pozvala koleginica koja je saznala da je Ivi otišla sa novinarem u njegovu hotelsku sobu i provela noć sa njim. Vini, samo sam htjela da ti kažem da ponašanje tvoje sestre neće uticati na moje mišljenje o tebi, rekla je. A onda je pozvala Ivi. Mislim da ću dobiti zadatak od The New York Times, cičala je. Drži se podalje od mog života, upozorila ju je Vini tiho. A onda je dodala mudro. Zašto ne nađeš posao u modnom časopisu, ako već toliko želiš da budeš novinarka? A ne, rekla Ivi i glasno progutala. Pila je dijetalnu Coca-Colu. Pila je 5 dijetalnih Coca-Cola dnevno. Samo zamena za ostale stvari na koje je bila navučena, pomislila je Vini. Promenit ću svoj život. Biću veoma uspješna.
baš kao i moja velika seka. Ivy je u totalnom haosu. James se ponekad pita da li je možda trebalo s njom da se oženi. James viđa Ivy što je moguće manje, ali je svake godine zamoli da mu pomogne sa izborom vininog rođendanskog poklona. U početku je to radio da bi počastio Ivy. Za Ivy je dobro da provodi vreme sa muškarcem koji ne iskorišćava, nije drkađija ni prevarant. S tim se slagala i Vini. A onda je shvatio da joj se on sviđa. Pozvao ju je. Ivy, rekao je. Ćao, bato, rekla Ivy. Jesi li čuo da sam sinoć bila sa... Rekla je imenujući ozbiljnog važnog novinara. A možda ću dobiti i svoj prvi zadatak za The New York Times. Mislim da je to baš sjajno, a ti? Ivy je uvek vesela i ponaša se kao da se ponaša, kao i svaka normalna, pristojna osoba. Vini je rođendan, rekao je James. Održao je kontrolu odmah prešavši na stvar. Znam, rekla je. Jel imaš neki predlog, pitao je. Mislio sam da je kupim nešto u Burnisu. Nakit. Ne, Jimmy, rekla je Ivy. Nemaš ti para za nakit koji iole vredi poklanjati. Zbog ovoga te svi mrze, pomislio je. Pa šta onda, rekao je. Cipele, rekla je. Vini treba par sjajnih seksi cipela sa visokom štiklom. Dobro, rekao je, znajući da su seksi cipele poslednja stvar koju bi Vini želela. Složio se da se nađe sa Ivy ispred odeljenja za cipele u Bloomingdalesu. Spustio je slušalicu i osetio je strah. A onda je shvatio da mu se digao. Vini je zabrinuta. Na dan 38. rođendana svoje žene, James Dick se probudio i bojao se. Vini Dick probudila se i bila u depresiji, iako nema zbog čega da bude u depresiji. Napokon dostigla je sve životne ciljeve u velikom stilu. Prvi posao u 22. Prvi veliki zadatak za prestižni časopis u 27. Upoznala budućeg muža u 28. Udala se u 30. Postala ozbiljni novinar u 31. Kupila stan u 31. Ostala trudna u 32. Dobila kolumnu u 34. Tokom proteklih par nedelja Vini je provodila dosta vremena razmišljajući o svemu onome što je postigla, previše vremena, iako je znala da bi trebalo da ga provede u razmišljanjima o drugim stvarima. Na primjer, idejama za posao. Podsjećala je sebe koliko je pametna što nije jedna od onih očajnih, neudatih samih žena kao Ivy. Ali nešto nije bilo u redu. Vini nije želela to da prizna i nikad ne želi da prizna da nešto možda nije u redu sa njenim životom. Ali to nešto bi mogao biti James. U posljednje vreme zabrinuta je zbog Jamesa. Iznervirana zapravo, ali je zabrinuta bolji ugao gledanja na tu stvar. James nije ispunio svoj deo posla. Trebalo je da do sada napiše neki veliki značajan rad. Po mogućstvu o politici. To je tako lako s obzirom na političku situaciju. Što bi podiglo njen status u novinarskom svetu. Zato što je njegova žena nije za džabe uzimala njegovo ime. Da je James napisao važnu uticajnu knjigu do sada, imali bi pristup značajnim i uticajnim ljudima. Oni bi bili značajni i uticajni. Umjesto toga James piše iste tekstove i pati se sa njima. James je sada stalno zove tokom dana i kaže: ne mogu da pišem, zaglavio sam se, imam blokadu. Ma daj, James, molim te, rekla bi ona. Imam milijardu stvari da obavim. Na drugoj liniji me čeka predsjednik velike korporacije. Iako imaš blokadu, idi u supermarket i kupi nešto za večeru. I potrudi se da ne bude masno. A onda bi mu spustila slušalicu. Volela bi da prevaziđe to. James je frustriran i Vini je frustrirana, ali ne mogu da razgovaraju o tome. Kada Vini to pokuša, kaže mu nešto kao predlog, onako kako ti psihijatri objasni da treba da izabereš pravi trenutak kada ste oboje opušteni. Predloži mu da počne da radi na ideji za knjigu, a on se naduri.
uključi televiziju i gleda neku idiotsku, besmislenu emisiju. Naprimjer, Herkules. Ponekad Vini popizdi i isključi TV. Ponekad samo urla. Ali se svađa uvek završi tako što Vini zaurla. Zar moram sve ja da radim? Zar moram i da radim i da se brinem o našem detetu? Iako se zapravo ne brine o detetu, jer se dadilja brine o njemu, a Vini provodi s njim samo sat vremena ujutru i dva sata uveče. I da pazim na naše karijere. Zar ja moram i da nas proslavim? Već smo slavni, urlao bi James, misleći, gadiš mi se, zašto li sam te samo oženio, ali se nije usuđivao da to kaže, jer bi Vini verovatno otišla pa bi ljudi saznali. Ne možemo biti slavniji od ovoga, Vini. Šta još hoćeš da uradim? Ja radim više, rekla je Vini. Sada nešto mirnija, jer nema snage da nastavi da urla za uvek. Ali ima, pomislio je James, snage da urla dovoljno dugo. Zašto se ne bismo preselili u Vašington? Ne želim da se preselim u Vašington. Svi moji urednici su ovde, kaže James. I onda pali televizor ili izvlači daljinski ispod stolice ili gde ga je već Vini bacila, pa nastavlja da gleda Herkules. Vini i James nikada ne pričaju o prijateljima, o tim svojim svađama. Vikendima kada idu na izlete ili rade u bašti ili idu u kupovine s prijateljima, svi sednu u kola i odu u rasadnik da kupe biljke ili idu da njuškaju po zapadnom Connecticutu. Deluju kao ujedinjeni front. Poštuju i dive se jedno drugom i poštuju i dive se svom radu i najbolji su prijatelji. Čak i kada su vodili onu užasnu raspravu s prijateljima jedne subotne večeri, svi su se sljedećeg jutra složili da je možda popijeno previše crnog vina, 4 flaše na njih osmorom. I zakljeli su se da se to više nikada neće dogoditi. O tome iz koje socijalne klase potiču, a koje socijalne klase sada pripadaju. Svi su ostali dobri prijatelji. A nisu morali. Dok je Vinino socijalno poreklo ustanovljeno bez sumnje, školski primjer praktično, rekao je James, jer je poticala iz bogate porodice Iraca i odrasla u 10-osobnoj kolonijalnoj kući na 10 hektara zemlje u Pensilvaniji, gde je njen otac bio sudija, Jamesovo nije. Njegov otac bio je vlasnik 3 servisa za hemijsko čišćenje na Long Islandu. Hemijsko čišćenje je definitivno delatnost niže klase, ali se niko nije mogao složiti da li ga činjenica da je držao 3 servisa diže na nivo srednje klase. James zna šta nije u redu s njegovim životom, s njegovim pisanjem. Gubio je motivaciju otprilike istom brzinom kojom je gubio i erekciju. James Dick se probudio, uplašen na Vinin rođendan. Uradit će nešto Vini, nešto što joj se neće dopasti. I uzbuđen je zbog toga. U podne je James otišao u Bloomingdale's da se nađe sa Vininom sestrom. Dok je išao ka odeljenju za cipele, shvatio je da su se ostvarili njegovi najveći strahovi. Ivi se nije pojavila. Stajao je usred odeljenja za cipele i nije znao šta da radi. Svi su ga gledali. Bio je potpuno izložen kao i cipele. Uzeo bi jednu cipelu i vratio je nazad. Prišao mu je prodavac. Kakav li je to muškarac koji radi na ženskom odeljenju za cipele? Čovjek ga je pitao da li može da mu pomogne. James je rekao, ne, čekam nekoga, moju ženu, rođendan joj je. Zašto je lagao prodavca? Zašto mu je uopšte išta rekao? Šta ako čovjek stranac sazna da mu Ivi nije žena? Misliće da mu je Ivi ljubavnica. A šta ako bi Ivi bila njegova ljubavnica? Šta bi bilo kada bi potajno kresao sestru svoje žene? To bi moglo da se dogodi. Ivi se kreši sa svima, ima novog dečka svake 2 nedelje. Spava sa oženjenim muškarcima. Spava s muškarcima koje upoznaje na kursevima, na sastancima bivših zavisnika u snack baru u metropolitenu. Kada se Vini osjeća milostivo, kaže da ne bi trebalo da osuđuju Ivi, da Ivi nema izbora zato što je zavisna o seksu. James šeta po odeljenju za cipele. Razmišlja da li da ode, da pokaže Ivi.
Može da zamisli mnogo toga što bi mogao da je pokaže, ali mogla bi da se pojavi svakog minuta. Seo je. Pokušao je da deluje kao da mu je prijetno. Već je počeo da se ljuti. Kada je imao 4 godine, odvojili su ga od majke dok je kupovala u Bloomingdalesu. Zalutao je odeljenje za ženski veš. Bilo je prepuno špicastih brushaltera i steznika koji su viseli sa vešalice iznad njegove glave. To je bila kao šuma, a on je kružio svuda uokolo, misleći da će ugledati svoju majku iza sledeće gomile likre. Da li je i tada bilo likre? Ali nije. Seo je i plakao. Hteo je da vrišti. Bojao se više nego ikada pre u životu. Pre i posle. I bio je besan. Mislio je da ga je mama napustila namerno. Nije znao šta da radi. Bio je samo mali dečak. Ćao, Jimmy. Ivy mu je prišla s leđa i pokrila mu rukama oči. On je nepomičan. Ne sme da nagrađuje njeno neprimereno ponašanje. Ali se osjeća budalasto dok sedi na ženskom odeljenju, zacipela je u Bloomingdalesu, dok mu seksi žena drži ruke preko očiju. Jebi ga, Ivy, rekao je. Nemam mnogo vremena. Čisto da je podsjeti s kim ima posla. Imaš rok, pitala Ivy. Mudro, pomislio je. Ja uvek imam rok, rekao je. To ima veze s odgovornošću. Nešto što je tebi sasvim nepoznato. Bože, hvala, rekla Ivy. Malo je slomljena, učinilo mu se. Ali on mora da je lomi. Ne sme da je dozvoli da flertuje s njim. Ivy mora da nauči gde su granice. Onda će možda biti u stanju da pronađe muškarca, da ga zadrži i da se uda. Da postane zdrav član društva. Hajde onda ovo brzo da obavimo, rekla Ivy. Okrenula se i nasmešila. I ja imam rok. Htela sam da to bude iznenađenje. Divno iznenađenje za tebe i Vini. Dobila sam zadatak od The New York Timesa. O, Jimmy, rekla je, morat ćeš da mi pomogneš. Zvaću te svaki dan da se posavetujemo. Neće ti smetati, zar ne? Kako si to uspela, pitao je James. Želeo je da se raduje zbog nje, ali nije mogao. Ivy ne zaslužuje da dobije zadatak od The New York Timesa. Nikada u životu nije napisala ni jedan tekst. Želi da vrisne ovih dana, veoma često to želi. U što se pretvara ovaj svet? Pa, baš fino. Ivy je izabrala neke cipele. Sandale sa visokim štiklama. Jebi me cipele, rekla bi Vini. Gledao je kako Ivina noga klizi u cipele. Ima dobre noge. Odlične noge zapravo. Pokazala mu je cipele sa svih strana. Jimmy, rekla je, stvarno bih voljela da se raduješ zbog mene. Trudim se. Trudim se da napravim nešto od svog života. Zašto me ti i Vini ne biste podržali za promenu? Pa podržavamo te, rekao je James. Ivy je stavila ruku na njegovo rame da bi održala ravnotežu dok se naginjala da skine cipele. Nije sklonio njenu ruku. Sugestivno ga je pogledala i on joj je po prvi put odgovorio. Ako ona može da krši pravila, pomislio je, može i on. Proveo je 4 sata u kupovini cipela sa Ivy. Otišli su u Barniz, u Bergdorf, u Saks. Otišli su na ručak. Ivy je pila vino, a i on je. Prvo se protivio naručivši flaširanu mineralnu vodu, ali onda je, pošto Ivy već skoro popila prvu čašu, tiho naručio čašu iza sebe preko ramena, kao da ona to neće primetiti. Konačno su se odlučili za savršeni par cipela za Vini. Manolo Blahnik, sandale. Cipele koštaju $500. On veselo plaća. On i Ivy se rastaju na uličnom ćošku. Zvaću te ujutru, rekla je, da razgovaramo o mom članku. To je tekst, Ivy, tekst, a ne članak, rekao je. Onda je otišao. Ono malo alkohola, stvarno je bilo malo, samo jedna čaša, počeo je da hlapi i osjeća da je pomalo nesiguran. Šta je to uradio? Da li je išta uradio?
zaustavio je taksi. Po prvi put za sve vreme svog braka nije želeo da ide kući. Ali nije mogao da smisli gde bi drugde voleo da ide. Vini gleda oko sebe. Vini i dalje smatra da je njen posao da bude lepa u njihovoj vezi. Biti lepa je deo izlaženja na kraj sa svetom. To je deo savršenstva. Nema to veze sa lepotom. Lepe žene su samožive. Lepe žene su glupe zato što ne moraju da se trude. Ona ima 1,70 m i 62 kg. Ako se bude prepustila i dozvolila svom telu da dostigne prirodnu težinu, imala bi verovatno između 65 i 70 kila. Ali ona se neće prepustiti. To ima veze sa kontrolom. Vini previše razmišlja o težini. Trebalo bi da misli na važnije stvari, kao na ideje za primer. Veoma se protivi ženskim časopisima koji promovišu mršave mlade manekenke. To je jedna od omiljenih tema za pljuvanje. Napisala je seriju iz dva dela na tu temu pod naslovom Kosti koža nisu seksi. A posle toga se pojavila u dve emisije na televiziji na kojima je uništila svog protivnika, modnog urednika iz jednog ženskog časopisa. Ali ona ne bi želela da bude debela. Osjećala se loše kada vidi prijateljice koje su se ugojile. Osjeća se superiorno, ali samo zato što zna da su nesrećne. Ona drži svoju težinu pod kontrolom trčanjem oko jezera u Central Parku svakog jutra u 7. Zna da bi to moglo biti opasno, ali bi bilo opasnije ugojiti se. Posle toga se meri. Razgleda svoje golo telo u ogledalu. Okreće se na stranu da proveri da joj ne ispada stomak i da joj grudi ne vise. Ali stomak joj ipak pomalo ispada, a grudi vise. To je frustrirajuće. Zbog toga mrazi sebe. Podseća se da je rodila dete što joj ne pomaže previše. Ako ima kilogram više, odmah se pobrine za to. To je deo života finih devojaka. Ponekad kada se Vini osvrne oko sebe, što znači po svojoj kancelariji ili po sajtovima na internetu, osjeća se kao da je poslednja fina devojka na svetu. Ponekad se osjeća kao da je to sada kriminal. Kada je Vini odrastala, svi su bili iz finih porodica. Možda nisu bili toliko fini iza zatvorenih vrata, ali niko o tome nije govorio. Vinina majka je uvek bila savršeno obučena. Kuća je bila predivno nameštena s antikvitetima i svilenim zavesama. Kuvala je i čistila. Vini nije, a majka je nije terala. Obe su znale da će Vini imati karijeru i kućnu pomoćnicu. Nikada nisu nikoga zvale služavka ili spremačica. Otac joj je bio hladan, ali ne i neprijatan. Bio je samo otac, kao i svaki drugi. Nije bio toliko važan. Plaćao je račune. Njeni roditelji su još uvek u braku. Ponekad kada se Vini osvrne oko sebe i ugleda mlade žene koje sada rade u njenoj kancelariji, ona se čudi šta se dogodilo sa finim devojkama. Zna šta bi joj na to rekla njena asistentkinja. Fine devojke su tako zastarele. A onda bi pogledala u Vini. Ništa ne bi rekla. Ne bi ni morala. Vini bi znala šta ona misli. Da je Vini zastarela. Mlade žene više nisu fine devojke. I baš ih briga. Nose crno i pokazuju grudi. Nose kratke suknje. Haljine koje liče na donji veš. Imaju tetovaže i buše noseve i još koješta. Žive u centru u malim prljavim stanovima i mnogo se tucaju i pričaju o tome sledećeg dana. Niko ništa ne sme da im kaže. Svi se boje seksualnog uznemiravanja. Ponekad ih se Vini boji. Ne može da veruje da je već 10 godina starija od njih. Ona nema ničeg zajedničkog s njima. Čak i kada je bila 10 godina mlađa, nije bila kao one. Bila je ambicioznija i koncentrisanija. Nije napredovala uz pomoć seksa. Iako se udala za Jamesa, što morala je da prizna, nije baš naškodilo njenoj karijeri, nije dolazila na posao mamurna i nije se drugirala. Prošle godine jedna od tih mladih žena je uhvaćena dok je uzimala heroin u WC-u.
Pronašli su je kako drema na šolji. Devojku su poslali u rehabilitacioni centar. Nisu je otpustili. Nisu smeli. Vratila se posle 2 meseca. Na kraju su je nežno prebacili u drugi časopis. Te mlade žene ničega se ne boje. Gladne su i arogantne. Uradit će bilo šta da bi napredovale. Prošle godine 2 mlade žene su uhvaćene sa plagijatima. Jedna od njih je prepisala 2 pasusa iz teksta koji je Vini napisala pre 3 godine. Kada je Vini to pročitala, smučilo je se. Osjetila se silovanom. Nije mogla da veruje da bi joj neka žena to uradila. Mislila je da žene treba da se drže zajedno. Ništa se nije desilo. Vini se žalila. Upravo je rekla da treba da bude polaskana što je devojka prepisala baš njen tekst. Da je to kompliment. I na kraju je devojka dobila unapređenje. Vini bi voljela da pokuša da se sprijatelje sa tim mladim ženama, ali se boji da je jaz suviše širok. Voljela bi da kaže, hej, i ja sam bila mlada, i ja sam buntovnik. Ali ona zna da bi je samo bledo pogledale. To stalno rade. Da bi preuzele kontrolu, belo gledaju. Voljela bi da im kaže da je, kada je bila tinejdžerka, ispoljavanja želje da se preseliš u Njujork i uradiš neke velike stvari, tretirano kao smela stvar. Kao i to što je imala 7 ljubavnika pre nego što je upoznala Jamesa. Jedan od njih je bio samo za jednu noć i bila je u vezi sa profesorom, 20 godina starijim. On je bio prvi čovek koji joj je pružio oralni seks. Ali im to neće reći, zna da bi se smejale. Zna da su do 25. te devojke već imale 100 ljubavnika, a verovatno i veneričnu bolest ili infekciju, od bušenja bradavica ili tetovaže. Na dan svog 38. rođendana Vini Dik se probudila depresivna. Tog popodneva Vini radi ono što radi tokom popodneva na svoj rođendan već 10 godina. Ide u salon Elizabeth Arden. Časti se. Izloči pramenove i fenira kosu. Ide na manikir i kod kozmetičara. Depilira prepone. Nikada se ne bi brijala tamo dole. Brijanje je podsjeća na ono što se dogodilo kada je rodila bebu. Nije sigurna da bi to ponovo želela. Depilacija prepona boli. Ona to mrzi, ali ipak odlazi na svaka 2 meseca. Zbog toga joj urastaju dlake, koje ponekad odsutno čupa pincetom pre nego što legne u krevet. James to ignoriše. I on ima ogavne navike, na primjer, kopanje nosa dok čita i rolanje slina u lopticu koju detaljno pregleda pre nego što je baci na tepih. Tokom depilacije Vini nosi papirne gaćice. Mora malo da raširi noge, ali samo malo teši se. A žena iz salona mora malo da je dodiruje tamo dole. Obe se pretvaraju da se to ne događa dok Vini očajnički pokušava da se pravi da ne misli na seks. Ali uvek misli. Trudi se da ne misli. Trudi se da ne misli na mlade žene iz njene kancelarije i na to da one verovatno vode ljubavi sa drugim ženama, kao i sa muškarcima. Pokušava da ne zamišlja da žena zna šta ona druga žena želi. One žele da im neko raširi noge. Umesto toga Vini se pita šta će se desiti kada počne da dobija sede, tamo dole. To će se jednoga dana dogoditi. Šta li će James misliti? Da li će ga biti briga? Ona i James više ne vode ljubav često. Kada vode, uvek je isto. On joj pruža oralno zadovoljenje. Ona doživi orgazam. Onda imaju odnos. On svrši. Vini nikada nije doživjela orgazam samo od kresanja. Ona veruje da to nije moguće. Potajno misli da sve žene koje kažu da to mogu, lažu. Posle depilacije prepona, kada žena izađe iz sobe, Vini oblači svoje gaćice, praktični crni pamučni bikini. I uvek želi da se dodiruje tamo dole, ali se suzdržava. Postoje granice preko kojih ne prelazi. Naročito ako to ima veze sa seksi izgledom.
Ona ne želi da nosi seksi donji veš, prekratke suknje, providne bluze ili one idiotske cipele. Šta je ovo, James? Pitala je kasnije, stojeći nasred spavaće sobe. Sandala sa kajšićima, tako krhka da izgleda kao da bi se slomila posle kraćeg hodanja po sobi, visila joj sa prsta. To je tvoj rođendanski poklon, rekao je James. Zašto? Pitala je Vini. Ne sviđaju ti se, rekao je James povređenim tonom, znajući da je to jedini način da se izvuče iz te jezive situacije koju je stvorio i u koje je počeo da uživa. Znaš da ne nosim ovakve cipele. Ne odobravam ovakve cipele, rekla je Vini. Ivi je dobila posao za The New York Times, rekao je. Je li Ivi izabrala ove cipele, pitala je Vini. To je grozno. Dobila ga je zato što je spavala sa... Rekao je, imenujući čuvenog novinara koga je Ivi pokupila na promociji knjige pre par nedelja. Kaže da se još uvek viđaju. Vini je pogledala u Jamesa. Kada ga je tek upoznala, želela je da bude on. Tada su svi želeli da budu James. Sledila mu je sjajna karijera. Karijera kakvu je Vini želela. James je bio sljedeća stvar na rang listi. Ti misliš da ljudi još uvek žele da budu ti, James? Pitala je. Nonšalantno. On zna da mu Vini postavlja zamku kada mu iznebuha postavi ovakva pitanja. Ali suviše je umoran i pomalo mamuran da bi je ovoga puta prozreo. Zašto bi bilo ko želeo da bude ja? Pitao je James. Pa to sam se i ja pitala, rekla je Vini. Pažljivo je spakovala sandale u kutiju. Ovo je stvarno smaranje, znaš, rekla je. Hoću da ih vratim, ali ne znam kada ću za to imati vremena. U vreme pauze za ručak. Više nemam pauzu za ručak, rekla je Vini. Više ne. Časopis je proširio moju kolumnu. Na dve strane. Tako da ću raditi dva puta više. Pa baš dobro za tebe. Zar ne možeš da zvučiš malo uzbuđenije? Sada sam velika zverka. Uzbuđen sam, rekao je James. Zar ne vidiš? Zašto se ne obučeš, James, rekla je Vini. Oni Vini izlaze. Presloči košulju i stavlja kravatu. Osjeća bes. Ništa ne može da uradi kako treba. Naučio je Vini svemu što zna ili misli da jeste. Kada su se tek upoznali, Vini je satima sedela, slušala ga i postavljala mu pitanja o poslu. Kada bi se napila, u početku su se često napijeli i dugo i strasno vodili ljubav, ponekad bi mu rekla da bi ona voljela da bude ozbiljan novinar, da ima ambicije i aspiracije, da je pametna. James nikada nije obraćao pažnju. Ne bi mu smetalo ni da je glupa. A sada to ponekad priželjkuje, da je glupa. U početku je James doživljavao Vini jednodimenzionalno i samo u odnosu na sebe. Ona je bila srednjoškolka koju nikada nije mogao da osvoji u školi, a onda je uvideo da ima i druge kvalitete. Sa Vini situacije koje su mu ranije delovale neprijatno, žurke, druženja, postale su prirodne. Posle godinu dana svi su počeli da ih pitaju kada će se venčati. Iznenada je uhvatio sebe kako postavlja to isto pitanje. Nije bio siguran odakle je došlo. Iznutra. Ili on samo ponavljao ono što su drugi govorili. Nije bila savršena, ali nije tačno mogao da kaže zbog čega. Ali nije mislio da će upoznati ikoga boljeg. Osim toga, svi njegovi prijatelji su se venčavali, kupovali stanove, dobijali decu ili pričali o tome. Ponovo će biti 13. prase, kao u srednjoj školi. I još uvijek je 13. prase. Priželjkivao je da je još uvijek sa Ivi. Priželjkivao je da mu ona sada puši. Hajde, James, rekla je Vini. Idu u Buli za Vinin rođendan, gde se kao i obično pretvaraju, a to sada stvarno jeste pretvaranje, pomislio je James, da se dobro slažu.
Kada stigne račun, oboje se maše za svoje kreditne kartice i uzimaju priznanice koje će predati svom časopisu kao poslovni trošak. Ivin tekst. Jesi li ga pročitala? Pitao je James. Prošlo je nekoliko dana, nedelja ujutru, rano. Ivin tekst treba da izađe u The New York Timesu. Jesam li pročitala šta? Pitala je Vini. U kuhinji je isprema doručak. Ona samo tada kuva, ako se to može tako nazvati, pomislio je James. Seče grejpfrut, vadi šnite dimljenog lososa i maže đevreke krem sirom. Ivin tekst, rekao je James. A to je ovog vikenda. Ona tako kaže. Stvarno, rekla je Vini. Nisam pričala s njom. Ona me zove, rekao je James. Nadam se da ni ti ne pričaš s njom. Još uvek se viđa sa... Pomenuje onog novinara. To je lepo, rekla je Vini. Spustila je tanjire na trpezarijski sto. Raširila je papirnu salvetu. Počinje da jede. Zar nisi radoznala, pitao je James. Dođi ću do toga kasnije, rekla je Vini. Umeđu vremenu sam mislila da bismo možda mogli da vodimo naš salon malo efikasnije. Možda bi trebalo da pošaljemo ljudima pitanja e-mailom dan ranije, da bi svi imali vremena da razmisle o svojim odgovorima. Mislim da ćemo tako više izvući iz njih. Mislio sam da su i do sada odgovori bili dobri, rekao je. Ali uvek može bolje, zar ne, James? Vini je pojela dva đevreka prepuna krem sira i lososa. Odmah se vraćam, rekla je. Moram da operem zube. Crni luk. Odlazi u kupatilo, gura prst u grlo i povraća, kao i posle skoro svakog obroka u poslednje vreme. Kada se vratila, James je čitao novine. Odvratan si, rekla je. Što? Ne smijem ni da čitam Times samo zato što je tu Ivin tekst. Ma daj, James, rekla je Vini. Ugrabila je polovinu novina. Počela je da vrti stranice, nije mogla da se suzdrži, pomislio je James. Nikada ne može da se suzdrži. I konačno je stigla do rubrike Stil. A tamo ispod naslova Stvar, maleckki kvadratić sa pričom o vekni od mesa. A na dnu je Ivin pseudonim. Jesi li ti znao za ovo? Pitala je Vini. Za šta? Za Ivin tekst. Vini mu je bacila novine. Ustala je. Jel ima još đevreka? Još uvek sam gladna. Posle podne je Vini pozvala Ivi. Čestitam, rekla je. Hvala, rekla je Ivi. Pa kako se osjećaš kao novinar? Odlično, rekla je Ivi. Radim na još jednom tekstu za njih za sledeću nedelju. Vidiš? Učim im terminologiju. Rekla sam tekst, a ne članak. Začuo se nekakav glas iz pozadine. Ivi se nasmejala. Izvini samo trenutak. Jel to neko s tobom? Pitala je Vini. Bože, Ivi je tako nepristojna, pomislila je. Da, rekla je Ivi i imenovala ozbiljnog značajnog novinara. Oh, to je savršeno, rekla je Vini. Jane i ja bismo hteli da znamo da li ti i, rekla je imenujući ozbiljnog značajnog novinara, želite da dođete na večeru iduće nedelje. Mi častimo. Prilagodit ćemo se njegovom vremenu. Je li Ivi? Da, rekla Ivi pomalo sumnjičavo. Samo upamti jednu stvar, rekla je Vini. A koju? Pitala je Ivi. Ti si sada jedna od nas, rekla je Vini blago, da Ivi ne bi primetila koliko je teško da iscedi iz sebe te reči. A mi smo mediji. Vinina loša navika. Vini je razvila jednu lošu naviku i ne može da se suzdrži. Svakog jutra kada uđe u svoju kancelariju, velika crna zgrada na 600. Aveniji koja kao da vrišti, važna sam. Ona žuri kroz hol do liftova
Jednom je izračunala da provodi sat vremena dnevno, čekajući na lift i vozeći se u njemu. Priželjkivala je da neko izmisli neke brže. Hoda brzo niz hodnik sa beži tisonom i ulazi u svoj ofis. U malu, bledu, belu sobu sa prozorom, tri bolešljive biljke i malim plavim kaučem. I pali kompjuter. Ukucava lozinku. Skida kaput. Ukucava www.ama i pritiska Enter, a kompjuter istog časa odlazi na Amazon.com. A onda ne može da se suzdrži, nikada nije mogla da se suzdrži, ukucava ime ozbiljnog, važnog novinara. To je radila svakog jutra tokom protekle dve nedelje. Proverava na kom je mestu rang liste prodaje, a onda prelazi na kritike. Ova joj je omiljena. Dosadno i potpuno besmisleno. Zamislite da je vaš najdosadniji profesor iz političkih nauka napisao knjigu i naterao sve svoje učenike da je pročitaju. Došlo bi vam da ga ubijete, zar ne? Umesto ovoga čitajte sastojke na kutiji kornfleksa. Interesantnije. Kao i obično, Vini je istovremeno bila ushićena i užasnuta. Otkako je otkrila ovaj sajt, znala je i ranije da postoji, ali to nije obznanjivala, jer su ljudi kao što je ona još uvek kupovali svoje knjige u pravim knjižarama. Nije znala šta da misli. Deo nje bio je besan. Ti ljudi ne bi trebalo da kupuju knjige. Previše su glupi da bi čitali. Nemaju mašte. Nisu sposobni da čitaju i razumeju. Ako se knjiga ne slaže sa slikom sveta u njihovom tesnom, grubom mozgu, oni je ispljuju. Oni su kao glupa deca u razredu koja nikada ne razumeju ono o čemu profesor priča, pa bi se naljutili umjesto da shvate ono što su svi ostali u razredu već shvatili, da su previše glupi da bi razumeli. Ali deo nje se čak ne ni potajno bojao da su možda u pravu. Knjiga jeste pomalo dosadna. Vini je pročitala dva poglavlja i preskočila na kraj, pa je više nije otvarala. Ali to je važna knjiga. Otkud nekom moronu iz Sjetla, koji verovatno nikada nije napisao ništa duže od e-maila, pravo da pljuje. I da kaže drugim ljudima da je ne kupe. Vini je uznemirena. S ovim svetom nešto nije u redu. A možda i jeste, a sa njom nije. Možda je ona kao ona glupa deca u razredu, ali ona zna da nije glupa. Ponekad misli da treba da postoji test za glupost dok je beba još u stomaku, pa da se svi glupi fetusi abortiraju. Zna da je protivargument za to, a ko će da odluči šta je glupo? Ona ima odgovor. Ona će. Sa zadovoljstvom bi odlučivala. Ona odlazi na sajtove onih desetak pisaca koje ona i James poznaju. Proverava njihovo mesto po prodaji. Ako je nisko, ne može da se suzdrži. Osjeća se dobro. Mora da prestane sa tim. Ali ne može. To je istraživanje. Šta će se desiti ako James napiše knjigu? Ona želi da bude spremna. Moraće da se otupi protiv neizbežnih loših kritika. Ona zna da ne sme da ih doživljava kao nešto lično, ali verovatno hoće. Ona sve doživljava lično, a posebno sebe. Možda bi bolje bilo da James ne napiše knjigu. Možda bi bolje bilo da se odsele u Vermont i da rade za male lokalne novine. Posle dva meseca bilo bi kao da su umrli. Svi koje poznaju bi ih zaboravili, a Vini nije spremna na to, još uvek. Telefon zvoni. Javlja se. Da, kaže. Ja sam. James je. Ćao, kaže ona. Iznenada se setila da ima i drugih stvari koje treba da radi. Posao, na primjer. Jesi li dobro, pita on. Pod stresom sam. Imam milijardu stvari na svetu. Ti uvek imaš milijardu stvari na svetu i voleo bih kada bi malo zavezala o tome, misli James. Pita se, zašto ne obraćaš pažnju na mene? Zašto mi ne ugađaš? Zašto uvek sve mora da se vrti oko tebe? A glasno je rekao. Jutros me je zvao Clay. Tener dolazi u grad. Stvarno, kaže Vini.
Još uvijek nije sigurna šta misli o toj informaciji. Ima premijeru filma. U četvrtak. Uf, kaže Vini. Po prvi put poslije mnogo dana on zna da James misli isto što i ona. Još jedna. Da, visokobudžetna glupost koju vam donosi vaš verni Paramount Pictures. Pretpostavljam da moramo da idemo, kaže Vini duboko udahnuvši. Ti ne moraš da ideš, kaže James. Ali ja hoću. Ako ti ideš, idem i ja, kaže Vini. Dobro, kaže James tihim glasom. Zar ne želiš da idem i ja, pita Vini pretećim tonom. Zašto svaki put odmah mora da preti, misli James. Čak i osete prvo puste da ih prignječiš, pa te tek onda ubodu. Želim da ideš, kaže James, ali ti mraziš takve stvari. Ne, ne mrazim. Mraziš. Ne mrazim, samo mislim da su dosadne. Znaš šta ja mislim o obožavanju slavnih ličnosti. Tener želi da ja dođem, kaže James. Sigurna sam da želi da dođemo oboje, ali to ne znači da mi moramo da radimo sve što Tener poželi. Dolazi u grada samo dva puta godišnje, kaže James. I ja hoću da idem. Sigurna sam da hoćeš, misli Vini, da možeš da zevaš u tupave plavuše. Sada će nedelju dana morati da se brine zbog Jamesa. Posebno će brinuti ono što će uraditi, kako će se ponašati dok je Tener u gradu. Provešće sate, vreme koje bi trebalo da provede baveći se nečim važnim, kao što je razmišljanje o idejama, reagujući na Jamesovo još uvijek neispoljeno ponašanje. Biće opsednuta scenarijima ako onda. Naprimjer, ako James provede celu noć sa Tenerom, ponovo, onda će se razvesti. Ako James bude flertovao jadno i očajnički sa glumicama iz filma, ponovo, onda će ga zaključati izvan kuće. Ako James bude previše pio i povraćao u taksiju, ponovo, onda će mu izbaciti svu garderobu kroz prozor. Jamesu nije jasno da kliza po tankom ledu, veoma tankom. Njegovih grešaka sve je više. Poznaje ga već 10 godina i još uvijek ne može da mu veruje. On ne radi sve ono što bi trebalo da radi. Na njega se ne možeš osloniti čak ni za kupovinu namirnica u supermarketu. Ponaša se kao beba. On je velika odrasla beba. Ispostavlja se da nije značajan, a ni ne plaća račune. Možda bi joj zapravo bilo bolje bez njega. To bi značilo da mora da se brine za jednu osobu manje. Vini pritiska tipku na tastaturi i ulazi u svoj email. U kancelariju ulazi njena asistentkinja. Vini podiže pogled. Asistentkinjena tamna kosa je neuredna. Karminju je neuredno nanešeni crven. Obukla je kratku crnu suknju bez čarapa. Izgužvani crni džemper sa V-izrezom. Bar je obukla brushalter i nezgrapne crne cipele. Izgledala je kao iskorišćeni peškir bačen mokar na pod. Asistentkinja se skljokala na kauč. Šta ima novo? Šta ima novo? Kao da je Vini asistentkinja koja je upravo uletela u njenu kancelariju. Vini nikada ne zna kako da odgovori na ovo. Kako si, kaže, oštro. Podsjeća asistentkinju da je to u kancelariji i da je ona njen šef. Asistentkinja razgleda svoje nokte lakirane u blato brown. Imam urinarnu infekciju. Htela sam da pitam da li mogu da odem kući. Neko je stvarno mokru bacio na pod. Ne, rekla je Vini. Imam veliku internet konferenciju danas popodne i potrebna si mi ovde. Da ostaneš u kancelariji. Časopis širi web sajt i žele da i Vini radi na tome. Mnogo. To bi značilo više novca. Boli me, rekla je asistentkinja. Vini želi da joj kaže da zaurla, da prestane toliko da se kreše, ali ne može. Skuvaj čaj od peršuna i uzmi 500 mg vitamina C. Asistentkinja i dalje sedi. Jel to sve, pita? Jel šta sve? Kaže Vini.
Pa to što si rekla. O čemu? Pa znaš. Ne, ne znam. Vini je poželjala da vrisne. Ne razumem. Ni ja. Šta? Sve jedno, kaže asistentkinja i ustaje. Vraća se na svoje mesto kao pokisao pas. Vini pokušava da se koncentriše na svoje e-mailove. Psihijatar joj stalno govori da ne zamišlja svoja ako onda scenarija. Šta ako Tenera zadrži Jamesa dve noći i James se spetlja s prostitutkama? Šta onda? Ne može da se suzdrži. Nikada ne može da se suzdrži. Jamesova teorija. Tokom nedelje dana pre Tenerovog dolaska, Vini je zabrinuta, a James je uzbuđen. Oboje znaju da će se nešto loše dogoditi i da će morati o tome da razgovaraju. James i Vini znaju da Jamesu svašta može da prođe kada Tener dođe u grad. Tener je loš. On je loš uticaj. Tener je tako loš zapravo da ga Vini uvek smatra krivcem kada James sa njim uradi nešto loše. Vini misli, zna da James nikada ne bi uradio te loše stvari da nije Tenera. I upravo je. James ne bi. On nema hrabrosti da prkosi Vini. Ali Tener ima. Tenera baš briga šta Vini misli. On verovatno misli da je dosadna, a i James počinje to da misli. Želi da Vini uradi nešto interesantno, da ode, na primjer. Onda bi možda mogao ponovo da se zaljubi u nju ili da nađe neku drugu, neku šveđanku od 2 metra sa velikim grudima. Vini bi voljela da kontroliše Tenera kao što kontroliše Jamesa, ali ne može. Vini Teneru ne može ništa. Tener je velika filmska zvezda, a Vini nije. Tener je slavan. U poređenju sa Tenerom, Vini je beznačajni novinarčić. U poređenju s Tenerom, Vini je žena. Žena ne znači ništa Teneru, osim kao nešto što služi za seks. James bi voleo da može tako da misli. Možda bi se onda osjećao kao muško. Ali ne može. Vini je majka njegovog deteta. Njihov sin je rastao u njenom telu. Nešto zeleno je isteklo čim je izašao njegov sin i on je priželjkivao da ga je neko na to upozorio. Ličilo je na ono zeleno u telu jastoga. Ponekad kada pruža Vini oralno zadovoljstvo, on misli na to zeleno. Ne može da se suzdrži. Osjeća se krivim. A ponekad se seća seksa na koleđu s onom ludačom koja mu je tražila da je kreše u bulju pa mu je posle popušila. Osjećao se krivim i zbog toga. Ali Tener je muško više nego išta drugo. Kada su James i Tener bili cimeri na Harvardu, Tener je svakog vikenda bio s jednom ili dve različite žene. Jednom sa 5. I kresao je svaku. Žene su ga jurile. Slale mu poruke. Zvale su ga, pretile samoubistvom i Tener ih nije poštovao. Nije ni morao. Ma pusti kučku da se ubije, rekao je jednom. James se nasmejao, ali kasnije nije mogao da se suzdrži, pa je pozvao devojku i izveo je na kafu. Slušao je kako priča o Teneru 3 sata, a onda je pokušao da je kresne. Pustila ga je samo da stavi prste u njenu vaginu. Želim Tenera, jecala je tokom čitavog tog jadnog, neuspelog snošaja. James misli, a i Vini misli isto, da će se jednoga dana Teneru dogoditi nešto loše. Mora. Uhapsit će ga ili će se, Vini se nada, zaljubiti, a žena mu neće odgovoriti ili će, James se nada, napraviti 3 loša filma zaredom pa će s njegovom karijerom biti gotovo. Ali to se ne događa. Umjesto toga Tener postaje sve bogatiji i uspešniji. Pravi loše komercijalne filmove, a kritičari počinju da ga uzimaju ozbiljno. Zabavlja se sa filmskim zvezdama i muva sa strane. Igra golf i skija. Puši cigare i drogira se kad god poželi. Podržava Demokratsku stranku. Zarađuje bar 20 miliona dolara godišnje, a možda i više. Ni za šta, misli James. James bi voleo da mrzi Tenera, ali ne može. Da mu nije prijatelj, međutim, mogao bi. Verovatno bi se složio sa Vini da je Tener proizvod pogrešno upućenog, loše obrazovanog, plitkog društva koje uzdiže ljude samo na osnovu njihovog izgleda,
a ako bi javnost zaista znala kakav je Tanner Hard, verovatno ne bi ispljunuli 7, 8 ili 9 dolara da ga gledaju na filmu. A s druge strane, verovatno bi. A ako ne bi, verovatno bi želeli da Tanner radi nešto gore, mnogo gore. Da vodi vojsku, na primjer, da siluje i pljačka. To je to, misli James. Ono što Vini ne razume kod muškaraca i nikada neće razumeti. To je, James misli, nešto što će sprečiti Vini da postane pretnja njegovoj muškosti. To će mu dozvoliti da ostane kod kuće i posećuje porno sajtove na internetu ili da igra šah protiv kompjutera ili čak da se druži sa svojim sinom i da igra nasilne kompjuterske igrice. James se ipak osjeća pomalo krivim zbog toga. Ali onda kaže sebi da on to priprema sina na stvarni svet, a osim toga dečaku to tako dobro ide, brz je i bistar, dok Vini odlazi na posao u visoku poslovnu zgradu. Ona misli da je muškarac, ali nije, misli James, bez obzira na njena odela i košulje koje se oko vrata vezuju kao leptir mašna. Ono što James zna, a Vini ne zna, je da muškarce ne možeš ukrotiti. Muškarci su po prirodi nasilni. Muškarci uvek žele seks sa mnogo različitih žena. James je to oduvek znao. To svi muškarci znaju i to govore ženama već 30 godina, ali ih žene ne slušaju. Ali sada, misli on, to zna na drugačiji način. James je čitao o šimpanzama. Proučavao je sve što je pronašao o njima. Šimpanze su nasilne. Iskradaju se usred noći i napadaju druga plemena šimpanzi. Velike šimpanze, alfa mužjaci, biraju male mužjake, beta mužjake i surovo ih ubijaju dok male šimpanze urlaju od bola i užasa. Onda alfa šimpanze kradu nekoliko ženki šimpanze i pare se s njima. U početku je James počeo da se zanima šimpanzama da bi vratio Vini milo za drago. Ne može da se seti šta. Ali onda se zaneo. U poslednje vreme tražio je naučne tekstove na internetu. Slao je e-mailove istraživačima. Nije siguran šta želi sa svim tim informacijama, ali zna da u tome negde leži tekst. Značajan tekst. James ima teoriju. Tanner je alfa mužjak. I zbog toga Tanneru sve može da prođe i James mu aplaudira zbog toga. Dođe vola. Pa James može da radi svašta s njim i da mu to prođe. Vini, kaže James kada je došla kući s posla i skinula cipele. Uvek skine cipele čim uđe u kuću. Kaže da je bole noge iako uvek nosi razumne mokasine. Mislim da imam ideju za novi tekst. Čekaj, kaže Vini. Vini, kaže James, i ide za njom. Ušla je u majušnu sobu njihovog sina, koji je pokušavao da čita knjigu o dinosaurusima, dadilji Jamajčanki. Ljubi, kaže dečak. Ljubi često, kaže Vini. Nestrpljivo, misli James. Vini nema strpljenja s njihovim sinom. Uopšte nema strpljenja sa decom. Treba da ga pustiš da sam shvati šta je, kaže James. Po izrazu Vininog lica zna da je rekao nešto pogrešno. Ponovo. James, kaže Vini. Kada bih čekala da svi oko mene sami shvate, čekala bih do kraja života. Pretpostavljam da govoriš o meni, kaže James. Ne znam više o čemu govorim, kaže Vini. Laže. Samo hoće da izbegne svađu. James prati Vini u kuhinju. Vini skida minđuše i stavlja ih na radnu ploču u kuhinji, otvara vrata frižidera i vadi tri mlade šargarepe. Mislim da ću napisati tekst o šimpanzama, kaže James. Vini ćuti. Podiže obrve i grize šargarepu na pola. Ima raznih novih teorija, kaže James. Te teorije mogu da se primene na ljudska bića. Naprimjer, Tanner je alfa mužjak. Jesi li pričao sa Tannerom, kaže Vini. Ne, kaže James. Ali pričat ću. O ovoj teoriji mogao bih čak i da pišem o njemu. Da ga uzmem za primjer. Vini se kratko i zlobno nasmejala.
Znaš li ti da ti njegovi publicisti to nikada ne bi dozvolili? Mogao bih da mu promenim ime. Jesi li pričao sa Klejem, kaže Vini. Ponovo ga je ignorisala. Ranije mu se ulizivala kada joj je počeo da priča o svom poslu. Rekao sam ti da jesam. Kako bih drugačije znao da Tener dolazi u grad? A kako su Klej i Veronika? Ne znam, kaže James. Bespomoćno ponovo gubi kontrolu nad razgovorom. Jel Veronika ponovo preti da će se razvesti od Kleja? Da li mu je pretila? Tako mi je rekla. Kad smo se poslednji put videle, kada je Tener bio u gradu. Ah, da, sećam se, kaže James. Mora da bude pomirljiv. To mu je sada jedina šansa. Vini je nekako uspela da navede razgovor na klizav, potencijalno neprijatan teren, na kome će se okliznuti on. Volela bih da se Klej opameti, kaže Vini. Ona će otići ako se Klej bude ponašao kao poslednji put kada je Tener bio u gradu. Jesi li pričala sa Veronikom, pita James. Pričam s njom samo kada je Tener u gradu. Stvarno, James, pa nemam vremena. Znam. I ona nije preterano interesantna. Na kraju krajeva ona je samo domaćica. U pravu si. Izvini, moram da obavim još nekoliko poziva. Danas smo imali onaj veliki sastanak u vezi sa internetom. Mislim da možda žele da vodim celu stvar. To je sjajno, kaže James. Vraća se u malu sobu koju naziva svojom kancelarijom. Osjeća olakšanje. Kao da je za dlaku izbegao nešto loše. Seda pred svoj kompjuter. Podseća sebe da bez obzira na sve oni Vini imaju bolji brak od Kleja i Veronike. Veronika je Tenerova sestra, ali ona je još gora kučka od Vini. Nekada je bila lepa, ali je dozvolila sebi da se ugoji. Klej i Veronika imaju dvoje dece. Klej je vajar. Sada postaje slavan. Ima razne veze. Veronika mora da mu je kao kamen oko vrata. Ne radi i nikada nije radila. Ako bi se nešto među njima i dogodilo, bar bi Vini mogla da se brine o sebi. Sat vremena kasnije, Vini ulazi u njegovu radnu sobu. Nešto sam razmišljala, kaže, o toj tvojoj ideji. Da, kaže James. Ima suštinsku grešku. Ako je Tener alfa mužjak, šta si onda ti, James? Smeši se i izlazi iz sobe. Događa se nešto loše. Tener Hart je tu. Sedio u zadnjem ćošku VIP sale u Kaosu. Sala u koju se stiže samo privatnim liftom, do koga se dolazi samo kroz odvojeni ulaz koji čuvaju dva izbacivača i mlada dama sa spiskom. Puši jedan crveni Marlboro za drugim i pije martini. Tener Hart se smeje. Tener Hart se mršti. Tener Hart klima. Oči mu se šire od iznenađenja i otvaraju mu se usta. Aha, aha, da, da. Sećam se da sam te upoznao na snimanju skakavca. Šta ima novo kod tebe? Imala si psa, jel da? I nešto mu se dogodilo. Nešto u vezi sa slonom. A da, mačku, da, da. A onda nekom drugom. Hej, ta noć je bila sjajna. Ostani, idemo negde da pričamo posle ovoga. Ti si dobro, jel? Sjajno izgledaš. Tener Hart gleda na sat. Uskoro će mu biti dosadno. To je samo još jedna filmska premijera. Za sat vremena moći će da pokupi neku ribu i da se vrati u hotel. Onda će mu ponovo biti dosadno. Pa će morati sve to da ponovi, što je opet samo po sebi dosadno. Hej, Jimmy, urla Tener. James i Vinny Dick se probijaju kroz gužvu. Još uvek su u kaputima. James deluje iznureno. Vinny deluje iznervirano. James ide na gore, misli Tener, otkad se oženio sa Vinny i dobio dete. Izgleda kao zatvorenik. Tener mora da ga oslobodi. Vini izgleda kao da je treba dobro kresanje. Tener mora i nju da oslobodi. Vini maše Teneru.
Idemo da mu se javimo, pa pravo kući, kaže Jamesu. James ćuti. Čeka trenutak za beg. Jimmy, dečko moj. Jimmy, dušo. Tener grli Jamesa oko vrata. Njiše ga u stranu. Onda odguruje Jamesa i stavlja ruke na oba Vinina obraza. Privlači je sebi i ljubi je usta. Volim vas, ljudi, kaže. Svi nas vole, kaže Vini. Da, ali posebno volim tebe, kaže Tener. Jeste li imali problema na ulazu? Ti ljudi na vratima su takve drkačije. Stalno to govorim publicistima, ali ništa ne vredi. Hej, Jimmy, gde ti je piće? Neka neko donese ovom čoveku piće, urla Tener. Seda i zavaljuje se. Povlači Vini sebi u krilo. Pazi se, Jimmy, kaže. Jednoga dana ću ti je ukrasti. Baš bih voleo, misli James. Vini se kikući i vadi čašu martinija iz Tenerove ruke i otpija dobar gutljaj. Vini je drugačija osoba kada je pored Tenera. Flertuje. Potpuno odvratno, misli James. Zar misli da bi ikada mogla da zainteresuje Tenera? Opa, polako, dušo, polako, kaže Tener, uzimajući joj svoju čašu i tapšući je po guzi. Ruka mu klizi ispod njenog kaputa. Vini se ne buni. Mrzi Tenera dok ga ne vidi. A onda ne može da se suzdrži. Voli ga. Kako si, pita Vini? Mislim, stvarno. Odmah se vraćam, kaže James. Čekaj, brate, kaže James. Dodaje Jamesu za motuljak kokaina. Ponovo se okreće prema Vini. Pa, gde je moja buduća žena? James je ushićen. Osjeća se kao nevaljali školarac koji je upravo zbrisao sa učiteljicinom kredom. Jednom je stvarno zbrisao sa učiteljicinom kredom kada je bio mali. 3 minuta se osjećao sjajno dok ga nisu uhvatili, a onda su ga poslali kući. Bilo ga je sramota. Nije bilo fair. To je bio samo mali komadić krede. James naleće na Clay'a Ryana u WC-u. Bože, kaže Clay, pokušavam da pobegnem od žene. I ja isto, kaže James. Dodaje Clay'u kokain. Clay gura unutra vrh svog ključa i podiže ga do nosa. A šta je sa Vininom sestrom Ivi, pitam. Strašna je. Ivi želi da se kresne s Tenerom i uzbuđena je zbog toga. Tenera je videla već 3 puta i svaki put bi se potrudio da spusti ruke na nju. Na taj način je stavljao do znanja da on želi da je kresne ako ona hoće. Kaže sebi da iz toga ništa dobro neće izaći, kaže sebi da će možda nešto izaći, da će možda nekim slučajem ona biti ona prava, ali je baš briga. Samo želi da se jednom kresnu, da vidi kako je to. Želi da se kresne sa filmskom zvezdom. Volela bi da se kresne s mnogo filmskih zvezda, ako ne bi. Ivi naleće na Jamesa i Clay'a ispred WC-a. Izgledaju kao da su nešto muvali. James briše nos. On je tako jadan, misli Ivi. Bedan zapravo. Kako Vini može da spava s njim? Nema kosu. Jeste li vidjeli Vini, pita. James i Clay vode Ivi u WC. Ja ovo nikad ne radim, kaže James. Ivi kaže, oh, James, zaveži. Nemoj da kažeš Vini, kaže James. Ja ću da kažem Vini, kaže Clay. Reći ću celom jebenom svetu, uključujući i moju ženu. Ko je jebe? Naleteli su na Tenera ispred WC-a. Tener, Clay i Ivi odlaze u WC. James odlazi do šanka da uzme piće. U WC-u se Tener pribija uz Ivi. Kao da Clay nije prisutan. Ivi misli da će pasti u nesvest. Tener je još bolje u prirodi nego na ekranu. Kako to da nisi bila na venčanju, pita. Na kom, pita Ivi. Kod Jamesa i Vini. Rehabilitacioni centar, kaže Ivi. Veronika i Vini sede za stolom. Treba mi samo da me povremeno pomalo ceni, kaže Veronika.
Kada sam upoznala Kleja, živeo je u stanu bez kupatila. James ili radi ili je na internetu, ili gleda TV, kaže Vini. Zašto uvek njoj zapadne da sedi sa Veronikom? Mislim, zar ne može da sluša? Mene. Poslednja strast su mu loše investicije. Imaju vremena za sve osim za nas, kaže Vini. Pa, sad ja nemam vremena za njega. Da li je uopšte primetio? A sada su svi na kokainu, kaže Veronika. Gleda ih kako se kikuću kao majmuni. To je grozno. James i Ivy i Clay sedaju sa Veronikom i Vini. James piše tekst o šimpanzama, kaže Ivy. Oh, James, nemoj da pričaš o tome, to je tako dosadno, kaže Vini. Otkrio sam da vlada ilegalno uvozi šimpanze za tajne medicinske eksperimente. Krio ih u nekom skladištu na Antonijem Manhattanu, kaže James. Zašto bi iko dovodio majmune na Manhattan, pita Vini. Da li ste znali da su u nekim plemenima šimpanzi ženke lezbejke, pita Clay, naginjući se ka Ivi. Clay, idemo, kaže Veronika. Čekaj, kaže Clay, nisam popio piće. Ko želi još jedno piće, pita James. To je bilo dovoljno, kaže Vini. Tener naručuje još jedno piće, kaže James. Tener odlazi, kaže Veronika. I stvarno, Tener odlazi, ide ka liftu, ljubi i grli ljude uz put. Mi ćemo te odvesti do grada, Ivi, kaže Vini ustajući. U redu je, ne moram da ustanem ujutru, kaže Ivi. Jednim okom prati Tenera. Ne sme da ga pusti da joj pobegne. Vraćam se, kaže. Naravno, kaže Clay. Veronika mu dobacuje besan pogled. Ivi žuri za Tenerom. Vini i James i Veronika i Clay tako su dosadni. Zašto Vini stalno pokušava da je kontroliše? Zar ne razume da su Ivi i Tener jedan tip ljudi, a ona i James drugi? Oni su zabavni, ljudi za žurke. Uspeva da se ugura u lift sa Tenerom pre nego što su se vrata zatvorila. Dobro si, kaže Tener. Pogledao je Ivi procenjivački i pomislio, može da prođe. Bio je sa stotinama devojaka, kao što je Ivi. Seksi i dostupne, previše dostupne. Posle određenih godina ne mogu da nađu muževe, čak ni frajere. Radije bi kresao Vini. Ona bar nije dostupna. Samo mi obeća jedno, šapnuo je Tener. Pusti me s onim sranjem o braku. I počinje da pevam. Nije to za mene, dušo. Ne tražiš ti mene, dušo. Ne budi tako siguran, Ivi se kikoće. Vrata lifta se otvaraju u prizemlju. Tener hvata Ivi za ruku. Žure napolje na ulicu. Šofer otvara vrata limuzine. Svuda okolo je gomila koju zadržava policijska barikada. Maestro, urla Tener i uvlači Ivi u limuzinu. Clay i Veronika i Vinnie i James stoje na uličnom ćošku. Pokušavaju da uhvate taksi ili pokušavaju da ne uhvate taksi, misli James. Ako želiš da se ubiješ, samo napred, kaže Veronika Clayu. Sad me stvarno zabole za to. O čemu pričaš, kaže Clay. Oh, pobogu, Clay, zar stvarno misliš da sam toliko glupa? Idemo na piće, kaže James. Obojica ste se uradili kokainom, kaže Vini. Ja se nisam radio, kaže James. Da ne veruješ, čoveče, kaže Clay Jamesu. Mislim, koliko još ovog sranja treba da podnesemo? Ti si takav loser, James, kaže Vini. Hajde da nađemo neki taksi i da idemo kući. Neću da hvatam taksi, kaže James. Ja idem na piće. James? Ne, kaže James. Tener sedi tamo i šmrče gram kokaina i nikoga ne smara zbog toga. Tener je poznata filmska zvezda i zarađuje 15 miliona dolara po filmu, kaže Vini. Tener je alkoholičar, narkoman i zavistan je od seksa. On je potpuni bolesni degenerik, kaže Veronika. Znači, stvari je u lovi, kaže Clay. O čemu ti pričaš, kaže Veronika. Ona je, kaže Clay, pokazujući na Vini, upravo rekla da Tener zarađuje 15 miliona dolara godišnje. Znači da se to čini da sve ostalo bude u redu.
Po filmu. 15 miliona po filmu. I ne, ne čini da sve drugo bude u redu. Dosta mi je bilo, kaže Clay Jamesu. A tebi? Ja samo želim piće, rekao je James. Tenerova limuzina prilazi ćošku. Tener otvara prozor. Jel treba nekom prevoz? S tobom sam, Teneru, kaže Clay. Idem ja, kaže James. Ne gleda u vini. Da nisi ušao u tu limuzinu, Clay. Hej, sekice, razvedri se, kaže Tener. Ja i dečaci idemo na par pića. Clay i James ulaze u limuzinu pentrajući se preko Ive koja leže na podu i smese. Ćao, momci, kaže. Dok limuzina odlazi, James krišom gleda u vini. Usta su joj otvorena, ali iz njih prvi put ništa ne izlazi. Jamesu nije dobro. 4 je ujutro. Ukrao je kredu. Sada je kažnjen. Misli, ali nije siguran da čuje glasove. Šta si sad napravio, James, kaže njegova mama. Kako si krenuo, na kraju ćemo morati da te pošaljemo u popravni dom. Hoćeš li da propadneš? Kao i tvoj otac. Da li je njegov otac propao? Odela su mu uvek bila izgužvana. Držao je 3 servise za hemijsko čišćenje. Da li je varao ženu sa Beti, ženom koja mu je vodila knjigovodstvo? Spusti pantalone, James, kaže njegov otac, dok skide kaiš. To je bila samo jedna kreda, komadić zapravo. Hej, pusti me da uđem, kaže James. Glas mu je hrapav. Kao da dopire odnekle s njegove leve strane. Nekako se zatekao pred svojom zgradom. Nekako je ušao u taksi i očigledno uspeo da da taksisti svoju adresu. Ali čini mu se da je to bilo davno, možda juče. Da, kaže vratar. James ga nikada ranije nije video. Ja sam James Dick, živim ovde, kaže, mašući svojim ključevima. Vratar ga pušta unutra. Jeste li vi novi, pita ga James. Bolje mu je kada govori. Kad bi mogao da nastavi da priča, možda bi mogao da preživi ovo. Jeste li oženjeni? Ja sam oženjen. Nisam siguran da mi se to dopada, ali šta da se radi? Laku noć, kaže vratar. James se vozi liftom do prvog sprata. Da li to traje minut ili čitavu večnost? Nastavlja do svog. Odrastao je na Long Islandu u nizu povezanih jednospratnih kuća. I sve su bile iste. U njegovo je bio jeftin ratan nameštaj. Njegova baba jela je one crveno-bele bombone. Peppermint, govorila je. I nosila cvetne kućne haljine. Vi nije imala kod kuće bazen i teniski teren. Njen otac je bio sudija. Vi nije imala crni prins reket za tenis. To je veoma, veoma važno. Neko je jednom doneo majmuna u školu. Rep mu je bio ofucan. Ptice cvrkuću. Kakva jeziva buka. Ko bi rekao da u Njujorku ima toliko ptica? Ulazi u svoj stan. Ma pokazat će im on svima. Napisat će tu knjigu. I to će biti kao zemljotres. Ljudi moraju da saznaju sve to. Vini, kaže. Leži u krevetu. Otvara oči i strelja ga pogledom. Okreće se na desnu stranu. Neko mora da zna o tome. James je drmusa. To je gigantska državna zavera, Vini. Vini, jesi li budna? To je eksperiment sa pretrpavanjem prostora za život, ali sada umjesto pacova koriste majmune i otkrili su da se slično ponašaju i primati, što znači da to seže čak do srca krize, sa stanovanjem u gradu. Naravno, Stephen Jay Gould je došao na istu teoriju proučavajući puževe. Ide u dnevnu sobu, koju je onda promijenio na primate, a Darwin nikada nije čitao Mendela. Da li znaš što to znači? Da Darwin nikada nije čitao Mendela. O čemu ti pričaš, James, jebote? Gleda ga. Izgleda da ga stvarno gleda, jer kaže: jebote, potpuno si sjeban. Izgledaš kao klošar i smrdiš. Izvini što sam te probudio, kaže James.
nije mu žao. Iznenada osjeća preplavljujući i neobjašnjivi talas ljubavi prema njoj. Želi da vodi ljubav. Želi seks. Mora da vodi ljubav s njom. Sede na ivicu kreveta. Ti si tako divna. Ti si mi tako divna žena. Stalno želim da ti kažem da te volim, ali ne daješ mi šansu. Odvratan si, kaže Vinim. Rekla bih ti da se odmah seliš, ali je prekasno. A ujutru možeš da ideš u hotel. Navukla je pokrivač preko glave. Svi ti se toliko dive. Teneri je lud za tobom. Ne mogu ovo više da izdržim, kaže Vini. Eksplodiraće. Ujutru mora da radi. Zašto svi misle da su njihova sranja mnogo važnija od njenog sranja? Mnogo bi volela da neko primeti važnost njenih sranja jednom u životu. James je grli. Pokušava da je poljubi. James, kaže ona. Tako si lepa, kaže James, pokušavajući da je mazi po kosi. James, idi da spavaš. James, prestani. Prijavit ću te zbog supružničkog silovanja. James, silazi s mene. Vini vrišti. James se prevrće na stranu, stenje. Idi u dnevnu sobu, kaže Vini. Ne mogu. Vini izbacuje pokrivač. Sutra ćemo morati da porazgovaramo o tvom ponašanju. Morat ćemo dosta toga da menjamo ovde. Vini? Ozbiljna sam, James, mi imamo dete. Ti imaš obaveze. Odakle jebote tebi i Kleju ideje da možete da jurcate okolo i da se ponašate kao da imate po 5 godina? Jesi li ikada video da ja i Veronika izlazimo da pijemo i drogiramo se i ostajemo do 4 ujutru? Kako bi ti se to dopalo? Da idem okolo i guram ruke tipovima u gaće i radim se s njima u klozetima i radim još Bog zna šta drugo. Možda bi trebalo da probam. Znaš šta, James? Sad me baš briga. Dosta mi je. Vini? I te budalaštine sa šimpanzama i alfa mužjacima. Počinjem da mislim da si odlepio. Probudi se, James. Ovo je novi milenijum. Muškarci i žene su jednaki, kapiraš? Pa zašto malo ne pomisliš na to kako se ja osjećam? Jel misliš da mi se sviđa da brinem o tebi sve vreme? A ja? I ja bih voljela da se neko o meni brine. Voljela bih da imam muža koji bar može da plati celu stanarinu. Ti si teret, James. Muka mi je da radim 80% posla i da ubiram 20% profita. Muka mi je od... Vini? Zaveži, James. Sada je red na mene. Morala sam da slušam ta tvoja sranja celo večer. Sedim ovde već 5 sati i pitam se gde si i šta radiš. Muka mi je od tebe, James. Nisi ništa bolji od Ivi. Zar stvarno misliš da je nismo videle da se krije u limuzini? Krije se. Ona ima 35 godina. Očigledno pokušava da se kresne sa Klejom. A Bog zna šta pokušava da uradi sa Tenerom. S Klejom, kaže James. Da, sa Klejom. Sa oženjenim muškarcem. Vini, ja... Šta? Ja... Ja... Ispljuni već jednom. Vini, mislim da imam srčani udar. Umreću, Vini. Mislim da umirem. Oh, James, takav si bednik. Vini je spustila glavu u šake. Pa ti ne umeš ni da šmrčeš kako treba. James kaže ne. James želi da bude mažen i pažen. Kao kada je bio mali. Kao kada je bio bolestan. Mama bi mu premestila posteljinu na kauč i puštala ga da gleda televiziju po ceo dan. Tata bi ga zvao telefonom. Hej, ortak, rekao bi mu. Šta ima od sporta? Želi da mu Vini kaže. O, James, sirota moja bebice. Želi da Vini bude kao njegova mama. Ili barem da se ponaša majčinski. Umjesto toga ona kaže. Rekli su da je sve u redu. Nije u redu, želi da vrisne. Želi da Vini ode. Želi da može da joj kaže da ode. Sad ne može. Nikad ne može.
Znam, kaže on. A sada možeš da ideš? Znam, kaže. Pritiska dirke daljinskog upravljača i menja kanale na televiziji iznad svoje glave. Pa, jel možemo sada da idemo, kaže ona. James, moram da se vratim u kancelariju. Treba mi i tvoja odeća. Evo je ovde, kaže Vini. Podiže njegovu odeću sa stolice i baca je na bolnički krevet. James gleda u svoju duksericu sa logom Vininog časopisa na grudima, u farmerke, čarape i bele gaće. Odeća izgleda prljavo. Treba mi čista odeća, kaže. Zar se nisi dovoljno obrukao, kaže Vini šapatom. Ne želi da je čuje starac u krevetu pored, koji skoro da je na umoru. Noga prekrivena krastama vire mu ispod ćebeta. Ne idem kući, kaže James. Idem na konferenciju za štampu. Prevrće odeću tuđim rukama. Ne osjeća se sasvim normalno. Osjeća se naduvano. Verovatno zbog kokaina od prethodne noći, kombinovanog s lekovima za smirenje koje su mu dali sinoć u bolnici. Ili bolje, jutros u bolnici. Kada je mislio da ima srčani udar. Od kokaina. Drugi ljudi su radili i gore stvari. Radili se heroinom, ali oni nisu oženjeni sa Vinim. Jel imaš neku svesku da mi pozajmiš, kaže. Hoću da ideš kući. Ne, kaže on. Ako sada popusti, gotovo je s njima. Kako to misliš, ne, rekla je. Mora da si još uvijek na koki, kaže. Verovatno, kaže on. Gleda i osjeća se neprijatno. Svet je postao nekako čudno brz. I to po prvi put u životu u njemu nije izazvalo nervozu. Gde ideš? Na konferenciju za štampu. Ima i nešto važno da uradi. Konferenciju za štampu? Majmuni, kaže. Šimpanze. Koji, James? Kaže Vini. Mudro, pomislio je on. Ako je odlučila da se vrati svojoj staroj igri pokušavanja da ga namami u zamku, onda možda i nije tako ljuta. Treba mi olovka, kaže. Ne mogu da nađem sat. Ne mogu da krenem bez sata. O, pobogu, kaže. Odsečno prilazi uzglavlju i pritiska zvonce palcem. Daj Bože da niko od naših prijatelja ne nanjuše ništa ovom incidentu. Ovo bi moglo da ti uništi karijeru. Moglo bi, kaže on. Pa da li ti je uopšte stalo? Ne, kaže on. Sestra ulazi u sobu. Da, kaže. Moj muž ne može da pronađe sat, kaže Vini. Da li biste mogli da mu ga pronađete, molim vas? Na ruci mu je. Vidi ti to, kaže James. Zavaljuje se na jastuke i sa novim divljenjem gleda svoj srebrni Rolex. 10:30. Znam koliko je sati. Morala sam da izađem s posla. A sada ustani i obuci se. Doktor ulazi u sobu. Kako ste danas, gospodine Dick, kaže. Richarde, kaže Vini. Vini? Kako si, kaže Vini, prijatno se smešeći kao da James ne leži u bolničkom krevetu, naduvan, smrdljiv i delimično go. Nisam znala da radiš u Lenox Hillu. A i zašto bi znala, kaže Richard. Nismo se videli još od koleđa. Zajedno smo studirali, kaže Vini. Kakva slučajnost. Richard Feble, moj muž. James Dick. Pa srećen sam što mogu da ti kažem da ti je muž sasvim dobro, kaže Richard. Njegov EKG i rengen grudno koša su u redu, pa mogu samo da kažem da se treba držati podalje od tih stvari, jer se nikad ne zna šta je u njima. Ako morate da se zadovoljite nedozvoljenim substancama, popušite joint, važi. Ne želim više da vas vidim ovde. Veruj mi, Richarde, ovo je totalno slučajno, kaže Vini. James, ja nikada... Nisam ti ja mama, kaže Richard. Osim toga, ovo smo pronašli u džepu gospodina Dika. Mislim da ovo treba da sklonite. Dodao je Vini malu smeđu kesicu. Bila je do pola puna belog praha. Namignuo je. O, hvala, rekla je Vini. I stavila je u tašnu. Prostrelila je pogledom Jamesa. Sada je i narkoman.
Šta ako je uhvate s tim? Richard tapše Jamesa po nozi. Čitao sam tvoje tekstove u Esquire-u. Mora da vodiš lud život. Neukroćen, kaže James. Ne gleda u Vini. Ja pišem kolumnu za X, kaže Vini, imenujući časopise za koji radim. Pa oduvek smo znali da ćeš ti uspeti, kaže Richard. Hajde da se vidimo, kaže Vini, naginjući glavu u stranu i smešeći se. Jesi li oženjen? Ja? Ne, slušajte ljudi, moram u vizitu. Drago mi je što sam te sreo, Vini, kaže Richard. Okreće se ka Jamesu. Jedva čekam tvoj novi tekst. Budi živ, važi. Richard izlazi iz sobe. Vini se okreće ka Jamesu. Neukroćen. Oh, James, mislim da ne postoji više ništa što bi moglo da me iznenadi. James je gleda. Dolazi mu da joj se isplazi, ali joj se umjesto toga smeši. Nešto dobro. James ulazi u veliku balsku salu hotela Hilton, taman na vreme za gužvu koja se stvorila u prednjem delu. Privlačna, kad malo bolje razmisli, veoma privlačna tamnokosa devojka u tesnoj ljubičastoj majici, grudi joj izgledaju kao da će se svakog trenutka prosuti napolje i zbezumljeno maše. Hej, Deni, Deni, kaže hrapavim glasom, gde su u celoj toj priči carinici? Deni Piko, glavni na carini, proćelavi tip s masnom kosom, u jeftinom teget blazeru zuri u nju. Nemoj danas, Amber, kaže. Ne danas. Amber. James može da zamisli kakve su je grudi. Pune i meke. Drhtave. Nije video takve grudi već dugo. Molim te, Deni, kaže Amber. Zašto se dolari poreskih obveznika traće na potpuno irelevantne naučne eksperimente? Sljedeći, kaže Deni. Alo, četvrti amandman, kaže Amber, mašući rukom sa plavim lakom na noktima. Četvrti amandman? Ova konferencija za štampu je gotova, kaže Deni Piko. U sali dolazi do erupcije. Amber se okreće i klepeće ka vratima u sandalama s platformama. Nosi kratku suknju, kožnu, belu. Krenula je pravo ka Jamesu. Izvinite, kaže, dodirnuši joj ruku u prolazu. Zastaje i okreće se. Molim, kaže. Da li se mi znamo? Ja sam James Dick. Lice joj je sinulo. James Dick, o Bože, vi ste jedan od mojih heroja. Stvarno? Naravno, mnogo mi se dopao vaš tekst o satelitima. Vi ste jedini pisac koji magnezijum sulfid može da učini interesantnim. Značajnim, znate? Ma ne, kaže James. Magnezijum sulfid. Prebacuje neke papire iz jedne u drugu ruku. Amber Anders. Wow, kaže James. Wow, kaže ona. Vaše ime divno je. Zvuči kao ime neke porno zvezde. Mislite? Od uvek sam mislila da je to dobro ime za pseudonim. Pišem za X, kaže, imenujući časopis za koji radi Vini. Ja sam jedna od stalno zaposlenih, ali nadam se da neću za uvek tamo ostati. Naginje se malo bliže. Neki ljudi nikada ne izađu odande, znate. Kunem vam se, ima tamo i mrtvih urednika po mračnim kancelarijama i za gomila remitende. Reći ću vam još nešto, kaže James. Uvek ima mrtvih urednika. Vrebaju iz malih mračnih kancelarija, muče pisce. Ej, duhovici, znaš, nikada mi niko nije rekao da si duhovit. Možda me ne poznaju, kaže James. Pita se da li zna Vini. Pita se da li zna da mu se digao. A za koga ovo pokrivaš, pita. Za nedeljni Times magazin, kaže. Cool, kaže ona. Stavlja prst u usta i gricka nokte. Gleda ga. Oči su joj krupne i smeđe, bez borica okolo. Ovi tipovi nam ništa ne govore, ali nema veze. Dobila sam adresu skladišta u Brooklynu u kome kriju te jebene majmune. Jebene majmune, kaže James. Ta majmune, šimpanze, na kojima će izvoditi tajne vladine eksperimente, kapiraš?
James ne može da se suzdrži, a kako bi i mogao, i prati je napolje na 56. ulicu. Nikada mi nećeš povjerovati kada ti kažem od koga sam nabavila adresu, kaže. Vozač Denija pika. Da li možeš da veruješ u to? Na ulici su, idu ka petoj aveniji. Imaš cigaru? Ne. Nema veze. Nisam ni mislila da pušiš. Hej, a što ne kreneš sa mnom? Da krenem s tobom, kaže James. U skladište, Tupsone. Skladište u Brooklynu. Imam adresu, sećaš se? Ah, da, adresu, kaže James. Ali kako ćemo da odemo do Brooklyna? Amber staje i gleda ga. Firminim prevozom, pa kako drugačije? Firminim prevozom, kaže James. Pa nemam nameru da idem metrom u ovoj suknji. 15 minuta kasnije kaže. Hej, James, imam ideju. Zašto ne bismo zajedno radili na ovoj priči? Kao Woodward i Bernstein. Samo što ja neću da budem niska. Kako se ono zvaše? Ko, kaže James i gledaju grudi. Woodward. Bernstein? Da, kaže Amber, taj. Prelaze Brooklynski most. Amber se naginje preko sedišta i stavlja svoju ruku preko njegove. Zar ovo nije fenomenalno? Jesam li ti ispričao svoju teoriju o alfa mužjacima, kaže James. Vini donosi odluku. Vini želi da bude voljena. Želi da bude obožavana. Želi da bude cijenjena. Želi da joj muškarac kaže: Vini, volim te, tako si lepa. Želi da joj pokloni nakit. Zar traži previše? Da li je ikada stvarno bila voljena? Mama ju je volela. Žurila bi kući iz škole da vidi mamu. Zajedno bi išla u supermarket. I u Ann Taylor. Majka je kupovala džempere i suknje svetlih boja. Do kolenice. Nosila je do kolenice i u koleđu. I trake za kosu. Otac ju je kritikovao. Mnogo. U svemu što je radila. Kada bi dobila sve petice, a skoro uvek ih je dobijala, rekao bi: To sam i očekivao. To ja očekujem od svog deteta. Otac je sve učinio da se ona osjeća da nije dovoljno dobra. Kao da je nešto fali, možda neke sive ćelije. To mu je bio omiljeni fazon. Vini, rekao bi, a koja je tvoja adresa? 1, 1, 1. Kako si glupa. Imala je 3,5 godine i umela je da čita. Kako možeš da budeš glup kad imaš 3,5 godine? Vini, šta je veće? Sunce ili mjesec? To je bilo trik pitanje i ona je to znala. Znala je da joj ne idu trik pitanja. Uvijek bi previše razmišljala i pogrešila. Mjesec? Kako si glupa. Otac je nije razumeo, a nije ni James. Ni ona nije razumela njega, svog oca, a ni Jamesa. Nije mogla da razume zašto je sve što bi uradila bilo pogrešno. I šta je on hteo? Šta muškarci hoće? Ništa. Možda samo da budu pušteni na miru. Nije mogla da shvati zašto je sve što bi njen otac rekao bio zakon, pa makar bilo i pogrešno. Zašto je morala da ga sluša? Zašto on nikada nije slušao nju? I često nije bio u pravu. Puštao je njihovu francusku pudlicu da jurca bez povodca, pa ju je napao nemački ovčar. Znala sam, jecala je Vini. Zaveži, rekao je on. Gadan sam prema tebi, Vini, rekao je. Moram, ti si lenja. Ako ne budem bio strog prema tebi, ne znam u što bi se mogla pretvoriti. Svakako je dovoljno pametna, mnogo je postigla. Zašto mora da se bori za svaki gram poštovanja? James ne mora. Zašto se svi trude da postignu da se osjeća kao kučka? Zato što se bori za svaki gram poštovanja. Moraš da naučiš da se boriš za sebe, Vini, rekao je otac. Zato što niko drugi neće. I bio je u pravu. Niko se nikada nije borio za nju, a posebno ne muškarci.
Kakav beskorisni pol. Još od kad je imala 4 godine išla s njima u školu i kada je njena majka čak rodila jednog, bila je ubeđena da ih treba eliminisati. Abortirati. Dobro, nekolicini bi trebalo dozvoliti da živi, ali samo zbog njihove sperme. I to bi trebalo da budu samo izvanredni primjerci. Kakva su sve to sranja o muškarcima koja su je utucavali u mozak dok je rasla? Da će se jednoga dana jedan od tih jadnih primjeraka zaljubiti u nju i stvarno je voleti. Ha, kogod da je to smislio, trebalo bi da vredi $1.000.000.000 i učiniti je celovitom osobom. Daće joj nešto bez čega neće moći da živi. Može da živi bez većine penisa koje je do sada upoznala, što znači da je to laž. Naprimjer, James. Njega je morala da uhvati. Trebalo bi da bude obrnuto, ali da je čekala da on povuče potez, kao što ti muškarci stalno govore da treba, još uvek bi čekala. Morala je da juri Jamesa kao što je morala da juri sve drugo u svom životu, sa direktnom odlučnošću. Nije znala kako se igraju dečak devojčica igre. To je niko nije naučio. Osim toga, neiskrenost joj se činila odvratnom. Slušaj, James, rekla je u početku posle njihovog 6. sudara, a spavali su zajedno na 4. Slušaj, James, nemam nameru da igram igre. Nedelju dana posle njihovog 6. sudara, James je odjednom prestao da je zove. Morala je ona da ga pozove. Kako se usuđuje? I zašto? Zašto se tako ponaša prema njoj? Imao sam rok, rekao je. Mogao si da me pozoveš, rekla je. Niko nije toliko zauzet da ne može da podigne slušalicu i da priča s nekim par minuta, bez obzira na to koliko kažu da su bili zauzeti. Zaboravio sam, rekao je James. Zaboravio si, rekla je Vini. Da li je moguće da je jedno ljudsko biće toliko glupo? Imao sam rok, rekao je James, kao da je to neki izgovor. Trebalo je da joj baš onda sve bude jasno. Trebalo je da pobegne u suprotnom pravcu. Nije znala kako da igra igre. Zaboravio si, ponovila je. A on je nagrađivani novinar. Kako se usuđuješ da zaboraviš, rekla je. Spavala sam s tobom, James. Imali smo seksualne odnose. U vezi smo. Kako se usuđuješ? Spustila je slušalicu. Drhtala je i ponovo pozvala. Imaš sreće što se zabavljaš sa mnom. Pozvao je 10 minuta kasnije. Hoćeš li da ideš sa mnom na promociju knjige u ponedeljak? Pristala je. A trebalo je da pobjegne u suprotnom pravcu. I nije. Jednom joj je neki čovjek objasnio ljubav koju osjeća prema svojoj bivšoj devojci. Ona je bila moja ljubavnica, moja majka, moja sestra i dete, rekao je. Ona je Jamesu bila samo majka. Jamesu je bila potrebna, a on i dalje ne radi ništa. Kada ga je upoznala, živeo je u maloj garsonjeri i spavao je na krevetu na sprat. Ispod kreveta mu je bio radni sto. Imao je jedan stari kauč i police za knjige od dasaka i cigala. Imao je 32 godine i sudopera mu je bila prepuna prljavih sudova. Vini mu je prala sudove. Slušaj, James, rekla je. Imaš neviđenu sreću što se zabavljaš sa mnom. Radila je kao urednik u ženskom časopisu. Vozili su je kući firminim kolima ako bi se zadržala na poslu posle 7. Dodeljivala je teme za tekstove i ručala se novinarima. Ponekad je morala i da ukida tekstove. A onda bi pozvala novinara i rekla. Žao mi je, ali ovaj tekst nam ne odgovara. Možda bi trebalo da pokušaš da ga prodaš nekom drugom. I ponekad bi novinarke plakale. Svi su pričali da Vini ide predaleko. Slušaj, James, rekla je Vini. Mislim da se ti bojiš uspeha. Bojiš se promjena. Bojiš se da ćeš, ako se posvetiš samo meni, morati da se promeniš. Da ćeš morati da prihvatiš uspeh. Stvarno tako misliš, rekao je James. Nikada o tome nisam razmišljao na taj način. Možda si u pravu. James se stalno slaže. Slaže se, a onda ništa ne uradi. Ovo je previše, James, rekla je.
Za mene je ovo previše. Znam, kaže on. Ne može čak ni da isplanira godišnji odmor. Ona ga isplanira, a on na sve pristaje. Ne radi ništa. Vi ni zna šta mora da radim. Mora da prestane da se brine o Jamesu i da počne da se brine o sebi. Zar to ne preporučuju svi psihijatri? Da prestane da se koncentriše na muškarca, da se koncentriše na sebe. Naravno, ako prestaneš da se koncentrišeš na muškarca, on će verovatno otići. To zaboravi da ti kažu. Ona mora da se koncentriše na svoje potrebe. Vini će da spava sa tenerom i uzbuđena je zbog toga. Zove svoju kancelariju. Priča s asistentkinjom. Šta ima novo, kaže asistentkinja. Još uvijek sam u hitnoj situaciji. Neću se vraćati ovog popodneva. Pozvaću te pred kraj radnog vremena. Zvao je neki Jess Fukis, kaže asistentkinja. On nije važan. On je samo generalni direktor kompanije. Dobro, kaže asistentkinja. Sarkazam je izvan njenih mogućnosti. Nije okej, kaže Vini. Zovi njegovu sekretaricu i reci joj da nisam u kancelariji. Ne, da nisam u gradu i da ću ga pozvati čim stignem sutra ujutro. Samo tako, devojčice, kaže asistentkinja i spušta slušalicu. Vini odlazi kući. Zdravo, kaže dadilji koja skače i brzo gasi televizor. Vini to ignoriše. Gospođo Dick, vratili ste se ranije. Nisam se uopšte vratila, kaže Vini. Samo sam svratila. Idem na neki sastanak. Odlazi u spavaću sobu i otvara orman. Pretura po cipelama. Neotvorene još uvek u kutiji čuče sandale s kajšićima koje je James poklonio za rođendan. Obuva ih. Vidimo se, kaže dadilji. Zaustavlja taksi. U Morgan's Hotel na Madison Avenue, kaže taksisti. Na recepciji kaže: molim vas, pozovite mi gospodina Hiavatu. Da li vas očekuje? Da, kaže Vini. Osvrnula se po holu. Tako je mali, baš je klaustrofobičan. Trupka noktima po beloj površini. Recepcionar se vraća i šapuće u telefon. Gospodine Hart, neka žena želi da vas vidi. Vini, kaže Vini. Vini, kaže recepcionar. Ispušta slušalicu. Možete da odete gore. Apartman A, posljednji sprat. Hvala vam, kaže Vini. Ulazi u lift. Izlazi u uski hodnik sa sivim tepisima. Pritiska zvonce pored apartmana A. Samo trenutak, stižem, kaže tener. Stižem, oh Bože, evo me, stižem. I otvara vrata. Zdravo, kaže Vini. O, ovo je neočekivano iznenađenje. Nadam se da te nisam prekinula u nečemu. Da jesi, izbacio bih te napolje. Spavaća soba je na prvom spratu. Vini prolazi pored otvorenih vrata. Posteljina je izgužvana. To je dupleks. Dva sprata sa terasama. Penje se u stepenice. Tener je prati. Upravo se istuširao. Može da oseti njegovu kolonsku vodu. Kolonska voda. Posljednji put je bila sa čovjekom koji je nosio kolonsku vodu, verovatno pre 15 godina. Još uvek može da je se seti. Paco Rabanne. Spavala je s tim tipom samo jednom, a verovatno i ne bi da nije bilo kolonske vode. Baš pijem čaj, kaže tener. Hoćeš li i ti? Naravno, kaže Vini. Seda za stakleni sto na kome su čajnike, dve šolje za čaj, šećer i kriške limuna. Da li nekog očekuješ? Ne, neko je upravo otišao. Neočekivano, kaže tener. Oboje su se nasmijali. Ivi, kaže Vini. Ne hvalim se svojim ljubavnim iskustvima, kaže, i sipa čaj. Kod mene je nešto tvoje, kaže ona. Sviđaju mi se tvoje cipele. Dobila sam ih od Jamesa za rođendan. O, matore, Jimmy ima bolji ukus nego što sam pretpostavio. Zastaje i otpija gutljaj.
Gleda u nju preko šolje za čaj. Kako je Maturi uopšte? Nije bio u pretereno dobrom stanju kada smo se sinoć rastali. Mislim da će preživeti. Nažalost, kaže Vini. Jesi li došla da me prisiliš da se pokajem? Moglo bi se reći, kaže Vini. Mislim da znam zašto si došla, Vini. I ja mislim, kaže. Nije sigurna šta sledeće da kažem. Nikada joj nije išlo flertovanje. Čak je i sa Jamesom flertovala tako što ju je zanimao njegov posao. Prestajala je da bude zainteresovana za seks istom brzinom kojom je prestajala da bude zainteresovana za njegov rad. Mislim da je ovo tvoje, kaže ona. Otvara tašnu i pruža mu mali zamutuljak kokaina. Mhm, kaže on. Šta bih ja bez ovoga? Mislila sam da će ti možda trebati. Najlepše hvala, kaže on. Ustaje, odlazi iza nje. Vini ne diše. Vini kaže, koliko dugo se nas dvoje poznajemo? 15 godina. Uvek sam govorio da je James jedno srećno kopile. Kola staju pred zarđalo metalno skladište. Amber i James izlaze napolje. A šta ako nas uhvate, kaže James. Bože, Vini je u pravu. Zvuči kao devojčica. Trebalo bi da je on ovde glavni, ali nije. Pa? Uhapsit će nas. Imam sjajnog advokata i izaći ćemo za 24 časa, kaže Amber. Nisam siguran da će se moje žene dopasti ako završim u zatvoru, kaže James. A koga još boli kurac za tvoju ženu, kaže ona. Da li je poznaješ? James je zaustio, ali umjesto toga rekao. Samo kažem, jer je provela napornih 24 sata. A uzgred, šta se to tebi tačno dogodilo u posljednjih 24 sata? Još mi nisi objasnio, kaže Amber. Već sam bio u bolnici, kaže James, birajući gde će stati na razvaljenom trotoaru. Ambulantna operacija? Liposukcija? Tako nešto? Ne, ne baš. Amber otvara vrata skladišta. Nećeš valjda da uđeš, pita James. Amber se okreće. Izvini, James, ali mislim da vrata služe za to. Skladište je prazno. Da li je zaista očekivao išta drugo? Zašto je došao ovde? Nada se da zna. Gospodine, zakasnili smo, kaže Amber. I pali cigaretu. Preselili su jebene majmune. Nije trebalo da verujem vozaču Denija Pika. Baca cigaretu i izlazi napolje. Šta ćemo sad, pita James. Svi samo nešto izmišljaju. Ko bi pretpostavio? Izraz lica joj se promijenio. Liči na malu uplašenu devojčicu. James, kaže ona. Ne misliš valjda da sam lažo? Ja sam najpoštenija osoba koju si u životu upoznao. Ovu adresu mi je dao vozač Denija Pika. Nisam ja kriva što su preselili majmune. Oh ne, naravno da nisi, kaže James. Ljudi stalno misle da lažem. To je zato što sam lepa i pametna i slomim vrat da bih pronašla ovakve priče. Oni samo sede po kancelarijama, znaš. Ljubomorni su. Nisam ja kriva što su ljubomorni. I evo te, misli James, počeće da plače. Hej, kaže on, pa nije baš tako crno. Znam da možeš da me razumeš zato što su ljudi ljubomorni na tebe. Približila se. Ti si isti kao ja, James, kaže ona, onim seksi hrapavim glasom. Da li su isti? Koga je briga? Isto sam kao ti, James, kaže. Mi smo kao blizanci. Odjednom ga ljubi. Tako je laka. Tako je divna. Naravno da nije lažov. Kako bi takva devojka mogla biti lažov? Da li zna da je želi isto onoliko koliko ona želi njega? Rukom je kliznuo niz prednjicu pantalona i da je ga odmah tu pokaže, kao onda sa 17 godina onoj ružnoj debeloj devojci koja bi to radila s bilo kim, samo što nije mogao da je ga stavi i svršio između njenih vlažnih guzova. Amber stavlja ruku na njegov penis. Stenje.
Kola su stala pred otrcanom zgradom na East Side-u. Prati je uz dva sprata. Da li mu se čini ili to ona istura dupe ka njemu? Ili je to zbog onih bučnih sandala sa platformama? Gurnuo je uz zid odmorišta. Stavio je ruku pod suknju. Ne nosi gaćice i dlakava je. Ona mu sklanja ruku i stavlja mu prste u usta. Ja sam stvarno dobro u krevetu, kaže. Nećeš se razočarati. Znam da neću, kaže on. I sve je kao u porno filmu. Otkad su devojke postale ovako lake? Zašto mu to niko nikada nije rekao? Zašto je ona tako laka? Odlaze u njen stan. Mračan je i memljiv. Mali. Neuredan. Užasno neuredan. Na podu je dušek. Ona leže dole i podiže noge u vis. Jebi me, kaže. On otkopčava šlic i skida pantalone. Osjeća se blagi miris đubreta. Ne može da proceni da li dopire iz njenog stana ili sa ulice. Vlažna je, ali široka, ogromna. Kao da je tamo unutra prazan prostor. Veća je od Vini, a Vini je rodila bebu. Šta on to radi? Šta ako Vini sazna? Svršava. Pada preko nje. Posle nekog vremena gleda je u lice. Ona ne gleda u njega. Gleda u tavanicu. Lice joj je prazno. O čemu li razmišlja? Da li je svršila? Trebalo bi da se javim u kancelariju, kaže. James seda, oblači pantalone. Ovo je bilo sjajno, kaže. Da, znam, kaže ona. Ustaje iz kreveta i otvara mali frižider. Nadam se da nemaš ništa protiv. Potrebno mi je piće. Sipala je sebi pola čaše čiste votke. Ne budi tako šokiran, James. Ja nikada nikog ne osuđujem. Zato što je to njihov problem, a ne moj. Jel' tako? Ako ti ovo smeta, nemoj da me smaraš. Ja to ne zaslužujem. Znam, kaže James. Odjednom se osjeća užasno. Droga je popustila. Iscrpljenje. Osjeća se prljavo i prljavije. Priželjkuje da je u svom stanu, u svom krevetu i da spava. Kada bi samo mogao da spava, možda bi se, kad se probude, ispostavilo da se ovo nikada nije dogodilo. Ako se brineš da ću reći tvojoj ženi nemoj, kaže Amber. Ja nisam od tih. Ne želim čak ni da misliš da sam takva, jer nisam. Dobro, kaže James oprezno. Kreće ka njemu i stavlja mu šake na oba obraza. Ljubi mu usne. Nikada u životu nisi upoznao nikog kao što sam ja. Ne moraš da brineš zbog mene. Ja sam ti najbolji drug. Osjećam se pomalo zabrinuto, kaže on. Pa što ne kažeš? Imam tonu pilula. Xanax, klonopin, deksedrin. Deksedrin? Stvarno poznaješ Vini, pita James. Trudi se da zvuči nonšalantno. A šta ti misliš, James, kaže ona. Vini i Tanner leže goli u njegovom krevetu u apartmanu Morgan's hotela. Vinine oči su sklopljene. Smeši se. Tanner se naginje i sklanja joj kosu s lica. Ljubi je u obraz. Jel ti se dopalo, pita je nežno. O, da, kaže ona. Ono što stvarno želi da kaže je ovo. Ovo je bio najfantastičniji kres u mom životu, hvala lepo. Ali ona nije takva devojka. Obema rukama miluje joj zadnjicu i privlači je bliže. Ona prelazi rukom preko njegovih leđa. Želi da se seća njegovog tela do kraja života. Sećaće se njegovog tela do kraja života. Savršeno je, blago preplanulo, bez dlaka. Mišićevo, ali ne previše. Kogod je rekao da ženama nisu bitna muška tela, nije bio u pravu. Do tada nije znala da seks može da bude tako čist i divan. Tanner je tako čist. Nikada u životu nije videla tako čistog muškarca.
James je imao belu kožu i čvornovate mladeže i crne pore iz kojih rastu plave dlake. Ponekad ima mite sere na leđima. Hoćeš još jednom, pita Tener. Jel možeš? Šta misliš? Samo trenutak, kaže ona. Naginje se u stranu i podiže slušalicu. Mazi je po zadnjici. Tako nežno da je ponovo uzbuđena. Širi noge samo malo. Halo, kaže. Šta ima novo? Pitanje je na asistentkinja. Samo da se javim. Reci Ember da mi treba njen tekst ujutru. Ne mogu, kaže njena asistentkinja. Još uvijek je na onoj konferenciji za štampu. Samo je reci, dobro, kaže Vini. Misli, tipično, Ember Anders je devojka koja je ukrala njen tekst. Spušta slušalicu. Jel sve u redu, pita Tener. Savršenom, kaže ona. James i Vini kod kuće. James jedva čeka da stigne kući. Po prvi put. Kada bi došao kući pre Vini, mogao bi da se istušira. Da se pravi da je sve normalno. Od sada će sve biti normalno. Koncentrisaće se. Napisaće tu knjigu. Osjeća se kao govno. Da li se i Tener tako osjeća kada se drogira i kreše neku bezveze ribu do koje mu nije stalo? Zbunjeno i smušeno. Otvara vrata svog stana. Zatvara ih. James, zove Vini. Drago mi je da si kod kuće. Vini sedi u sobi njihovog sina. Igra se sa njihovim detetom. Pomaže mu da niže perle na konac. Sedi na podu bosa. Izgleda srećno. Vidi, tata, kaže njegov sin. Ćao, mali, kaže James. Tata, bang, bang, kaže dečak. Ne, kaže Vini. Nemoj da pucaš u tatu. Smeši se. Pravi je dečak, zar ne, kaže ona. Bang, bang, kaže James svom sinu. Bang, bang i tebi. Clay je ovde, kaže Vini šapatom. Veronika ga je izbacila iz kuće. Ja se mislim da vas izbacim obojicu i da vas pustim da idete u hotel. Ali kad malo bolje razmislim, možda ja treba da odem u hotel i da te pustim da platiš. Da li želiš da ideš u hotel, pita James. A šta ti misliš? Kako je bilo danas? Sjajno, kaže Vini, podižući pogled. Kresala sam se sa Tenerom cijelo poslepodne u njegovom apartmanu. Voleo bih da jesi, misli James. Onda bismo bili jednaki. Onda ne bi imao zbog čega da se brinem. Ali morao bi da brine zbog Tenera. Ne bi više mogao da se druži s njim. I svaki put kada bi pogledao u Vini, morao bi da pomisli kako je Tener kreše. Nju i sve ostale devojke koje je Tener kresao. Možda bi morao da se razvede od Vini. Ujka Clay je povraćao u lavabo, kaže njegov sin. Psst, kaže Vini. Kako je tebi bilo? Otišao sam na konferenciju za štampu. Bila je beskorisna. Rekla sam ti, kaže Vini. Da li da joj kaže? Da li da joj kaže da je upoznao Ember Anders na konferenciji za štampu? Ako misli da joj kaže, sada je pravo vreme. Šta ako Ember kaže Vini da je upoznala Jamesa? Šta ako je kaže da se kresala sa Jamesom? Ako kaže Vini da je upoznala Jamesa, Vini će se pitati zašto je James to nije prvi rekao. Upoznao sam nekoga ko radi s tobom, kaže on. Koga? Andy. Ember. Ember Anders, kaže Vini. Mislim da je to. Šta ti je rekla? Ništa, kaže James. Rekla je da je pročitala moj tekst o satelitima. Vjerovatno će ga ukrasti. Ona je ukrala moj tekst. Pokušavam da je se otresem, ali ne mogu. Trebalo bi, kaže James. Delo je pomalo ludo. Ona je gora nego Ivi. Misliš da je Ivi spavala sa Tenerom? Ma nemam pojma, kaže Vini. Podigla je par perlica i nanizala ih na konac. Misli na Tenera. Kako je jak.
Stalno ju je nežno podizao i stavljao u različite položaje. Klečao je nad njom kao bog. Potpuno ju je očarao. Ljubio ju u vrat dok nije pomislila da će joj se zavrteti u glavi. Pa ju se zavrtelo. Kliznula je sa stolice na pod i tada ju je podigao i odneo u spavaću sobu. I nije imala snage da se pobunim. Kladim se da nije, kaže James. Ivy nam je malo previše bliska, čak i za tenera. Ona je tvoja sestra. Misliš, kaže Vini. Čak ni ne viče, misli on. Možda će se ipak izvući. Idem da se istuširam, kaže on. Mislim da je to dobra ideja. Prolazi kroz dnevnu sobu. Clay spava na kauču. Da li je kresnuo Ivy? Kada je James sinoć otišao iz tenerove sobe, Clay i Ivy su ostali. Da li bi oni, Clay i Ivy, to stvarno uradili? Isuse, on je želeo da kresne Ivy. Bar jedno od dve sekunde. Ali onda je počeo da priča sa tenerom o tim majmunskim stvarima i alfa mužjacima. O čemu je pričao, jebote? Šta ako bi spavao sa Ivy, Vininom sestrom? Bilo bi kao da tener spava sa Vinim. Odlazi u spavaću sobu. Čista i uredna. Naočare su mu na noćnom stočiću pored kreveta, kao i njegov mali brown putni budilnik i tri stara biznis časopisa koje je nameravao da prelista. Vinine cipele su na podu. One sandale koje je poklonio za rođendan. Odjednom se osjeća dobro. Možda ipak nije sve sjebao. Izlazi iz kupatila i čuje Vini kako priča telefonom. Poslaću ga kući čim se probudi, kaže. Oh, Bože, Veronika, ne znam. Sada me stvarno boli dupe. Znam, ali možda bi i ti trebalo tako da se postaviš. Možda treba da izađeš i kresneš se s nekim drugim. Veronika, kaže Vini Jamesu dok je kretao u svoju radnu sobu. Klima joj glavom. Mislim da ne treba da se mešamo. I ja mislim, kaže Vini, zavole me. James seda za sto. Uključuje kompjuter. Telefon ponovo zvoni. Sranje, misli. A šta ako je Amber? Nije joj dao svoj broj. Ali ona možda ima Vinin broj. Rade u istom ofisu. Samo je paranoičan. Amber ništa neće reći. Nije ona takva. Čuje kako se Vini nežno kikoće na kuhinskom telefonu. Obavezno moramo to da uradimo ponovo, kaže zavodničkim tonom. Nikada ranije nije čuo da govori tim tonom. Kada sljedeći put dođeš u grad. To je tener, viče. Oh, podiže slušalicu. Ćao, čoveče. Ćao, kako se osjećaš? Gadno. Želi da ispriče teneru da je nešto kresnuo, zato što jeste. Kresnuo je. Ali definitivno neće ispričati teneru o devojčinoj vagini. Bila je ogromna i pomalo smrdljiva. On to definitivno neće ponovo uraditi. Razumem te, druže, kaže tener. Clay je ovde, kaže James. Veronika ga je izbacila iz kuće. Preklinjaće ga da se vrati za 2 sata. Već je zvala. Smeju se. Vraćaš se u LA, pita James. Sutra ujutru. Vidimo se kad sljedeći put dođem u grad. James spušta slušalicu. Proverava e-mail. Posljednji poslat u 5:30 popodne je od Ember 6969 6969. Re alfa mužjaci. Ovo se ne događa. Da li da ga obriše ili da ga pročita? Bolje da ga pročita. Da vidi kolika je šteta. Dragi James, drago mi je što sam te upoznala. Tako je teško pronaći pristojne frajere. Ne brini zbog tvoje žene, rekla sam ti. Nisam takva i ne kršim obećanja. Za razliku od mnogih koje poznajemo. Stvarno želim da razgovaram s tobom o toj ideji o alfa mužjacima. Mislim da postoji i alfa ženke. Ja sam jedna od njih. To bi bio fantastičan tekst za časopis. I mislim da treba to da znaš. Nameravam da nastavim s tim. Hajde da se nađemo u ponedeljak u 6 u Cafe Grill.
Moj drug Jerry radi za šankom i uvek mi daje besplatna pića. Poljubac. Oh, jebote. Da li da joj odgovori? Šta ako odgovori i njegov e-mail ode na pogrešnu adresu? Šta ako ga nekako vidi Vini? Amber i Vini rade u istom ofisu. U ofisima e-mailovi stalno kruže. A šta ako ne odgovori? Mogla bi da nastavi da mu piše. Mogla bi da se naljuti. Mogla bi da kaže Vini. Moraće da bude veoma, veoma oprezan. Da briše tragove. Jer ona je luda, ta devojka. Pokušava da mu ukrade ideju. I on će morati to da je dozvoli. Draga Amber, piše on. Ne, ne može da napiše draga Amber. To zvuči isuviše intimno. Amber, drago mi je što smo se danas upoznali. Međutim, mislim da sam te naveo na pogrešan trag. Ne postoji alfa mužjak, bar ne kod ljudskih bića. Puno sreće sa pričom o majmunima. Seda i pritiska send. Zvoni telefon. Ponovo. Jess, kaže Vini. Kakva čast. Koja je to ulizica, misli James. Imala sam hitan slučaj, ali ne mogu da obećam da se to više neće desiti. O da, sviđa mi se projekat. Uz odgovarajuće rukovodstvo mogao bi da bude veliki uspeh. Hvala vam. Mnogo vam hvala, Jess. Gospode, obećavam vam, vredeću svaku paru, spušta slušalicu. James, kaže Vini. On skače. Da li će od sada pa nadalje biti ovako? On skače od užasa kad god Vini uđe u njegovu radnu sobu. Užasnut onim što bi ona mogla otkriti. To je bio Jess Fjukis, direktor. Upravo mi je ponudio posao glavnog na njihovom novom internet sajtu. Plaća se 500.000 godišnje, sa mogućim otkupom akcija. Zar ne možeš da kažeš ništa? I James ne može da kaže, jer je šokiran. Sad sam velika zverka. Uzbuđen sam, kaže James. Zar se ne vidi? A onda Vini radi nešto što nikada ranije nije uradila. Prilazimo. Spuštam mu ruke na kosu. Razbarušuje. I ja se ponosim tobom, kaže ona. Radio si vredno. Sigurna sam da će taj tekst o majmunima biti sjajan. Možda si u pravu. Možda bi to mogla da bude knjiga. Vini zeva. Malo sam umorna. Naručit ću suši pa idem u krevet. Da ti naručim sve kao i obično. Kalifornijsku rolnicu. Naravno, kaže James.